Dobar dan, poštovani gledaoci. Emisija 2M3, 2 možda 3. Tu smo i danas da se družimo sa vama od 14 do 16 časova. Imaćemo zanimljive goste. Mislim da ćemo porazgovarati malo o temama u kojima niste navikli od nas. Pričat ćemo o fotografiji. A koliko sam načula od mog kolege Filipa, dolazi nam jedan fitness instruktor. Tako da krenulo je proleće, što bi rekli sat od kucava, poslednji trenutak da se spremimo za leto. Evo, Filip je nešto raspoložen, dobro. Dobar dan, Filipe, dobar dan, kako ste? Višnjičica rod rodila, višnji, višnjičica rod rodila, višnjičica... Eto. I ugasili su ga. Da, što je pevao, pevao je. Da. I napusti emisiju, ništa, čudno, navikli smo. Neće više da radi, kažem. Dosta je od njega bilo. Otišao pića kući, došao je na vreme, ispoštovao, bio čitavih 30 sekundi, dosta. Mislim, ja stvarno ne znam što čoveče dođeš apsolutno ovde kad svaki put izađeš iz studija. Evo da vidite, stvarno se ne šalim, sama sam. Dobro, i šta ćemo sad? Vi i ja da pričamo ovako. Kako ste, poštovani gledoci? Šta ima kod vas? Nadam se da ste dobro. Bravo, Đole. Ništa. Evo, kaže, neće ni da priča. E, dobro, ništa, dok ne dođe meni moj dragi kolega. Da vidimo mi šta je on ovde spremio. Pesma. Spremio je le... Četvrti li li li! Četvrti li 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 li! Ja, bili smo blagi danas zato što se lepo obukla, brate. Stvarno. A znate šta je najžešće od svega? Što mene više ništa ne nađe od njega. Sad, da mi je ovo uradio na početku, ja bi se ovde tresla. Kom početku, bre? Početak je kraj, kraj početak, imam sve to kao nešto. Početku našeg zajedničkog rada koji je bio pre ko zna koliko već. Imam osjećaj kao da radim sa čovekom 2 godine. Ja bi se ovde verovatno se tresla, dobila epi napad. Srce bi mi kucao, sad sam lagan, jer sam ja navikla, što? Pa kad si popila brom? Nisam ništa popila, evo nisam počela. Samo mi je lepo... Jelašte, koje su o tableti iza ovdje? Sad, ako pitaš, samo mi je lepo počeo dan i neću da upropaste moj početak dana. Gde ste gledaoci? Idem ga, brat! Hristos vas vaistinovao. Obasjao. To mi je nova uzrčica. Čula sam. Hristos vas vaistinovao. A zar nije bolje obasjao? Gledaoci, blagorodni i porodni. Ja možeš tako se kaži? Inače, da kaži mi da si pokušao da me uplašiš. Kada? Pa malo pre. Bolje? Ne, nisu podesili, trebalo je ovdje da ti izleti. Čulo se. Imamo i na... Čulo se u režiji, trebalo je ovdje. Čulo se i ovdje. Ne toliko glasno, se čulo. Tako da danas je očigledno hteo meni da spremi ovdje pako, ne znam što je kolega... Sva sreća! Sva sreća! Pa idem sutra da snimam skrivenu kameru. Pa ću da nadopunim koeficijent sprnje za ovu nedelju. Do. Razumem. Pa, a pazi ti koji hendikep ovo za mene bio, znači. 1. april. Ne radi. Au. I koga ja da isprepadam nešto da napravim neku foru? Što nisi došao ovdje u studiju? 5 ribica. Što nisi došao ovdje u studiju, pa malo kendija, pa... A nije to to, znali bi da nešto, kao dolazim ja kad ne radim ovdje, kao, razumeš, blame. To je tačno. Ja mislim da bi April ili Li bio taj što je on došao u studiju kad ne radim. To bi najveći April ili Li bio. Normalno. Ja ne dođem ovdje, ali sam mislim ovdje. U redu je, Filip. Kražim fore fazone, ovo ono. Drago mi je. Jesi čula vicu od juče, molim vas, recim da nisi. Za travnjini? Ne, za travnjini. Dobro, dalje. Jesi čula drugi? Ne. Kako se zove kit, transvestit? A, čula sam, nažalost. Kad si čula, bre? Čula sam. Daj, blokirajte da ne vidi ovo grupe moje. Nemoj da vidi klipove gdje ona nije na njima. Šta da ti kažem, videla sam, da. Ja moram da pratim rad mog dragog kolegi i koleginice, moram da budem upućena, a tvoje grupe mu pomažu, tako da hvala najlepše zbog toga. E, ali zato moramo da vidimo samo nešto. Evo je mene, opet. 1.900.000 pregleda ima. Dobro. Za 2 miliona vodiš me negdje na ručak. Možda dobije Stine ovu dostavu ovdje i to ti to. Možeš, palačinke. A? Možeš. Palačinku će naručiti. Sve, kao da odiš u restoran i naručiš pizzu? Dobro,
da si Savin pa da razumem, on je raznostač pizza, ali za onda tebe ne mogu. Onda ću za tebe neki, vidjet ću ovako, otvorit ću meni neki najskuplji restoran i najskuplji štima. Naprimjer, pohovani obraz od išamaranog majmuna pubertetlije. Dobar, super. Sa mnogo biti na što spremiš. Gdje da spremim? Pa da doneseš ovdje svim kolegama. Ovdje? Pa šta ovdje mogu spremim, brate, planinski? Ne, kući spremi pa nam doneseš. Pa jeste, jeva. Znaš ti odakle ja putujem, brate? Da, iz... Znaš ko je gužba, bre? Znaš ko je nestašica zdravog razuma danas? Ne znam. Isto putujemo svi. Odakle? Dođemo na posao, ti koliko ja znam... Gdje živiš ti, ajde? A dobro, znam, sto puta sam rekla na konja. Na konjaniku. Nemam, jedino što nemam, nemam most da pređem, to je dobra stvar. Nemam most? Nemam most. Da, ja sam, i meni samo to kanal. Inače, ovako lagana priča. Pa što ti kažem. Dobro, lagana priča, nešto ti nije uspeo ovaj 4. april ili li. Kad sam preživjeli onu stolicu koja te malo žuljela. A? Ništa nije skapirao. Emoj ti. A stolica tava, gdje dok se sebra sjetim šta se izrašavalo, maturi za vikend se desilo 7,5 stvari i sad još ovo. Ti luda je, ima svašta. Za vikend? Dobro, daleko bio vikend. Neću te pitam, pitat ću te, svoj piti ti mene gdje ću ja za vikend. Gdje ćeš ili gdje si bila? Ne, gdje ću. Gdje si bila i koliko je bilo promila? Ne. Gdje ćeš? Ide malo, da odlepršam i ja, red bi bio. Ju, istina, evo. Gde? Pazi, ispade mi pričam istinu. Pa ne znam, možda vam se javim onako, neko uključenje. Šalim se, vratit ću se do četvrtka, se vraćam da radimo zajedno, ti i ja. Nećeš se izvući. A šta ideš na neki, u neku banju? Za kolena. Ako može, za kolena, ko stobolju, to mi treba. Što, gde ideš, Bresina, ćeš reći? Pa neću, ostavit ću te da vidiš. Ostavit ću te u neznanju. Neće kažem gdje ide, maturi. Znaš, kada ću više pričati gdje sam bio, što sam radio? Nikad. Šalim se, ja pričam, molim da. A znam. Zato sam i dosadan ovako. Zato se i više ne palim na tvoje to. Kada ću ja da pričam? Ujevo, čekaj, što je ovo, druže, kako dva komada? Što je ovo, si spremio nešto za nas i naše gledalce? Ima, zašto je tu još? Ajde, vidimo šta si ti to spremio. Sad njih kao mači sa oklok. Ima vremena. Ima vremena još. E, ovo je klasika, ovo mora se pusti. Ajde da vidimo da se vidi, jel te? Ja volim ovo, možemo da se raspravljamo. Ajde. Kaže ovako, going to work, man versus woman. Znači kao muškarci protiv žena, kako idu na posao, jel te? Mislim da ću se ovdje prepoznati jedan kroz jedan. Ajde. Neće. Ovo tako nije istina. Ovo je muškarac. Ovo tako nije istina. E, daj da upoznam ovakvog. Kad bi neko imao ovoliko vremena ujutru, svaka čast. Ja nemam. Pa gdje ti ujutru pa ideš, bre? Vidio bi ti da si radila jutarnji, vrate. Joj, znaš što sam razmišljala o tome i moram da kažem svaka čast našim kolegama, ja ne znam da li bih mogla da se prešao tamo na jutarnji. Kolegama, sin, ja sam radio 3 godine ujutru. Dobro, znam, ali tebe sad ne... Ko ti nisi kolega. Ne, ali sad tebe ne doživljam kao ekipa jutarnji, ti si sad popodne. Ja sam priološka odredba za sprdnju. Da. Ali mislim, kažu svi da bi se navikla. Ne znam, baš mi to... Meni ne bi bio problem. Ja bi samo, pošto idem stvarno kasno na spavanje, ja bi samo produžila na posao. Pa šta radiš uveč, ajde? Tinderišeš? Naravno da ne. Netflex... Netflexuješ? Ne, ne, to, to. Pa smara, brate, ja gledam sad anime, brate. Dosadan si više s tim anime. Anime ti mene, bre. Manime. Manime. Razumeš, brate? Znaš koliko sam ja puta bio tehnički problem kad sam radio jutarnji? Stvarno, koliko puta?
Da li je to bilo ono, nedeljno znaju da si tehnički problem ili mesečno? Pa mesečno. Mesečno, dobro. I opet zavisi koje godišnje doba. Šta je bilo gore? Zima, verovatno. Ne, bilo je lakše zimi, zato što je mrak. Pa nemaš kao šta. Znaš, kao nisi ustao, da. Moram da legnem da bi ustao i nisam... Čekaj, kad se ustaje? Lego da bi... Lego. Kad se ustaje? U 10 do 6 ustajem. U 10 do 6, dobro. 15 do 6. Moraš da si... Od 7 je počinje, ali tako? Da. Znači, oko... Pa ti dolaziš 15 do 7, pa da. A zamisle kako je našim koleginicama, Milici, Sanji, šminka sat vremena, sat i po, šminka frizura. Pa oni koji tera se toliko šminkaju. Pa dobro, ne mogu sada izađu, znaš, kao što ti samo se umiješ, ako se i umiješ, staviš naočare do... Kako se Cindy Crawford šminkala, majke? Kako se šminkala? Pa kako? Ajde, će ti otvori sliku, znaš ko je Cindy Crawford? Naravno da znam ko je Cindy Crawford. Cindy Crawford. Niti imala te to. Niti ovo. Ajde, da vidim šta. Evo, a čekam, ruku sam young, brate. Ajde. Evo ti. Ali čerka isto prelepa. Šta je ovo? Kakav Yahoo, bre? Yahoo postoji još uvijek, brate. Ali bukvalno Yahoo postoji. Reject to. Šta je ovo? Traži, bre, neku šifru ovdje, bre, matori, kod da sam haker. Pa, ovo... Evo je Cindy Crawford, ovo kad je bila mlada. A tu ako misliš da nema šminke, ja sam... Pa šta ima ovdje, bre? Si normalan? Tu imaš šminku, čoveče. To je za... Vidiš da se... Ovo je za Pepsi reklama. Gde nemaš šminku, šta ti je? Stvarno, za Pepsi, a mi će održi ovdje onu, kako se zove ona? Ti misli za Coca-Cola. Pa dobro, znam, slično je. Mirandu, brate. Slično je, šta da ti kažem. Evo ti je matora. Dobro, imaš šminku, čoveče, šta ti je? Pa dobro, ovdje imaš 60 godina, bre, sine. Pa dobro. Imaš šminku. Ima. Dobro, nećemo sad se baviti Cindy. Ćeš da mi pustiš još neki TikTok? Hoću sam nađu. Ajde. Sad će, ono, 20 minuta kasnije Filip je našao. Kako nema kad je young, bre? Aha, evo, 90s. 90s, ajde, bre. Čoveče, svuda ima šminku, šta ti... Te, bre, ima šminku, ali nema, brate, šminku od sat i po. Pa dobro, čoveče, ne kažem ja sada, treba da sad tu proces traje. Svuda tu ima. Znaš ti koliko samo za ovakvu frizuru treba vremena? E, moj ti. Ko ti priča o frizuri? Dobro, kažem, generalno šminka frizura treba vremena. Dobro, čekaj da pogasim ovo. Ajde, pogasi. Yahoo, brate, ko koristi? Svojo, ne, što je bilo više prvo? Krstarica, šta je Yahoo? Krstarica. Yahoo, bre, to nije bio... Dobro, ali Yahoo je za... Nije. Krstarica ti je pretraživač. Sećam se krstarice. E, obrati pažnju, bro, ovo je jedan delikatan. Evo, obraćam. Znači, moraš da provališ u čemu je da caka. Ajde, hajde. Šta je ovo, već ne vidim nadaleko. Đole, molim te ako može tebe bliže. A gdje će da približi, evo. Ajde. Hvala. Tako, a? Ako može. Pole kako se sve kumljeno, vrati, ali... E, kamera, hvala. Kroz staklo. Da li ja mogu da podnesem ovako javno apel zato što je ovo mobilno na radnom mestu? Hvala. Gle ovo, molim te. Znači, isti lik u pitanju. Znači, da li možeš da veruješ da ovo možeš da napravio? E, sad ću kao neću gledati, sad ću gledati u Filipa, samo očekujem još nešto da mi... Čekaj. Što se ne čuje, bre, ovo? E, tačno znam šta ćeš. Aha, znam. Fuck! Ne, ne, gledaj. What the fuck? Šta bi je ono na kraju? What the fuck? Aha. Znači, ako ti ovi Azijati malo onako... Htjela ti da kažeš Azijanti. Da, Azijanti. What the fuck, kao, what the fuck? E, ovo isto genijalna priča. Molim vas. Poslušajte ovo. I mora mi kažeš isto da li je u pravu. Ajde. Nije fora za tebe nikako. E, ne čuješ? Vjetio sam u zadnje vrijeme da moja žena baš ne zna reći slovo š. Recimo, ona će normalno reći kiša, neće reći kija. Ali,
to u stvari baš isključivo za riječ trebaš. Jer on će reći recimo, treba očistiti kupaonicu, treba pomaknuti ono nešto na tavan, treba popraviti onaj ormarić. Ja se s njom složim kao, pa da, treba, stvarno treba. I onda sam skužio, ona se tu malo kao onako nešto naljuti. I tu je onda meni proradio kliker, pa ona ne zna reći slovo š. Jer ona u stvari misli da to trebam ja napraviti. Znači, ono što ona u stvari htjela reći je trebaš očistiti kupaonicu, trebaš staviti ono na tavan, trebaš popraviti ormarić. Kad sam to shvatio, onda je već bilo puno, puno bolje. Pa evo čisto mali savjet ako još neko živi sa ženom koja ne zna reći slovo š. Koliko ja znam, nadam se stvarno da ne grešim. Grešiš. Ali pravilno se kaže treba. Pa kažeš treba, to se ne odnosi direktno na neku osobu, nego kao treba da se počisti. Sada ako je naš četvoro, na koga si mislila? Ako tebi dođem i kažem treba, znači da gledam tebe u oči, to ti treba. A ne trebaš. Bea, treba. Nije gramatički ispravno trebaš. Koliko? Šta lupaš? Ja mislim, evo, ajde google tu pravopis da vidim. Veruj mi, ja mislim... To je broj nesprudaj se. Ja mislim da sam u pravu. Kad kažeš treba, znači treba. Sad, ko će da uradi, da ti, ja, Pera, Žika, Laza, treba neka da se očisti, da, u tom smislu. Sad ćemo jedno četom reklamice da googlam, ali mislim da sam... Googlej sad, šta? A, ako kažeš trebaš, gledaj, znači, trebam ja. Pjesma! E, samo šo, molim te, brate, molim te samo šo. Znači, evo, obožam Vake Pametnjaković. Znači, znaš kad neko ono hoće da bude, kao... pametno da napravi dobru formu. Evo ti, klasičan primjer. Ali njega posebno radi kad biti fakultet, toga posebno radi. Ajde. Evo, klasičan primjer, brate, floppy diska. Stvarno ne mogu da zove ove ljude koji idu na fakultet. Evo kako sam sebi promijenio život za 365. Nije ti se promijenio. Nije ti se promijenio. Razmišljaj, pokušaj samo da shvatiš. Nije se vratio na mjesto, dakle, kako ne sretaš. Čučao si. Dobro ti te tvoje škole. Radio neke stvari. Vidi se koji si. Nema škola da se... 365. Smiješ se na samo klasu. Nisi se netopi škola. Rekli su ti završi školu. Šta sad? Ne možeš da shvatiš. Urova mladog. Nikad nećeš postati hrvatsiš. Ne mogu da kažiš u sve. Smijali smo se Đuganiju. Kažem, odmah na početku sam rekla, nije mu se promijenio. Dobro, šta ti je bre, nije ovo kviz jevo. Nego, vidiš kad... Aha, dobro, okej, okay. Ja se slabije čujem. Da li je moguće, da li se sada bolje čujem? E, hvala. Pa ne mogu da dođem do izražaja od kolege, navikli smo. Šta je ovo bilo, foka neka, šta? Koja? To što si pokušao. Sibirska krakodlaka, ova, kako se zove? Lasica. Lasica, da. Lasica, ti si baš... Čekaj da pustim, brate, hoćemo pjesmu. Ali meni je... Znaš kada si rekao, fali nam ono, aplauz kao da se pušta u emisiji. Mi ovdje imamo, ne znam da li se čuje, šteta što se ne čuje, stvarno ljude koji se smeju. E, sad će reći se... to da pipirmi ono kao na radiju što ima stiteš. Da. Ljudi se stvarno smeju Filipu, tako da izgleda problem i u meni. Kolega, nastavi. Sine, pod jedan, da izađeš iz stranke komunista Srbije. Ne mogu. Pod jedan. Čekaj, pod jedan. Tamo me učlanio Filip. Nisam ja, nis. Tako da ne mogu ja da izađem, čovjek me učlanio. Ne mogu ja da budem komunista svakim ponašanjem. Ne, ali ti si mene učlanio. Ti si mi rekao da sam u toj stranci, ja to dok nisam nisi krenula... Nisi znala. Pa to ja dok nisam krenula da radim s tobom, ja to nisam znala. Ti si astralnim telom bila tamo. Još jače da bude ovo. Još! Dobre! Tako je. Idemo na reklame. E, brate, što meni ja sam teo da pustim. Hvala, reklame. Čekaj, ima torci. Stani, stani. Kijaju, kaš. Čekaj. Ajde, duni. Lepo. Što me udara, mate, ovako?
Stani bre, pa lepo je. Lepo, dobro. Koji ćeš? Šta koji ćeš? Hajde, ovaj ili ovaj. Zamisli želj. Znači, ovo je možda korišćen, ovaj. Jesam, pa više najgore želju je ubolo njegovost. Ti zamisli želju, nisi? Utreba želja jebati. Ja ti kažem, zamisli želju. A zaboravio sam, brat. Pomešam to sa klikerima, ajde. Da, dok smo se mi sad malo ovako izigrali, šta da se vidi radi? Vidi u bubic svoj boj, brate. Šta? Pogledaj ovo. Dobro, ajde sam prosti, ne se žališ. Ko Walkman dijem, ajde. Dobro. Evo, ako ja sam najavila da ćemo danas pričati o fotografiji. I Filip, ja mislim da voli malo, pošto ima veze sa njegovom umetnošću, da sad saznaš neke još stvari koje su jako bitne. Ide sezona slavlja u smislu krštenja, veridbi, svadbi. I mislim da je jedan od najbitnijih trenutaka postalo kakve fotografije imate. Jer to mora da se izbaci na Instagram. Šta će ostane posle tebe osim fotografija? Ja sam odlučila ovde lepo da dovedem čoveka Stani, koji se bavi fotografijom i može najbolje da nam kaže sve o njoj. Sa nama u studiju Dušan. Zdravo, da, Dušane, da, kako si? Hvala, pitanje dobro. Vi? Hristos te vaistino. To mi je novo sad ovako. Poštapalicu, a? Ništa, ništa. Samo gledam kako ljudi reaguju na tvoje poštapalice. Ja što sam se navikla, ne moraju i drugi da se naviknu. Sine, to što napravi, znači to traje duže od tetovaže. Tačno. Znači ja nekog istetoviram, on... Ne da je Bože passed away i šta se desi? On razloži se. To važno ne stavlja. Ali fotografija ostane. A mi danas, nažalost, samo slikamo s ovim govedima i ne da je Bože izgubiš telefon, upadne u vodu, poliješ ga vinjakom, nema ničega. A fotografija, evo ja pre neki dan, baš sam našao slike iz osnove, brate, iz 2000 s Borskog jezera. I? Te, bra, naš, koji flashback od pa. Znači, a ono nije ljubav fotografija da izbledi? To je Vazda. Vazda. Pa tebra, šta, realno šta ostane? Dobro, sad mogu da ostane i snimci ovaj na YouTube i to. Pa ne. Ali fotografija... Mnogo ljudi to zanemaraju. Sve je bitno, sve je bitno stvarno u životu i pogotovo u slavljima i sve to, ali ono što je istina da jedino što ostane kao uspomena to su foto i video snimak. I da. To je jedino što, da kažemo, ostaje nakon svega. E, možemo slobodno i split screen da ljudi vide tvoj profil. Ajmo počnemo od početka. Koliko dugo se baviš ovim poslom? Da li je to ljubav bila na prvi pogled, što se kaže? Da li si od uvek znao da ćeš se time baviti? Koliko si puta rekao ribit? O, ptičica. Pa, porodičan je biznis u pitanju. To. Čale se bavio fotografijom, što se kaže, od 90-ih. I ja sam sa 15 godina. Da kažem, prvi put uzeo aparat u ruke i prvih tih nekih par fotografija su bili oduševljenje svima i to je tako krenulo, jel te, kao klinac, ajmo drugarice, fotkanje, klubovi. Drugarice! Pa šta ćeš, tako je posao. Što ti kaže, takav je posao, ni ja ga ne volim. Da. Oj, jesi slika onako... I Filip mrzi kad mu dođe devojka da tetoviram. Tad mu se gadi. Nikako ne mrzi. Šta je rekla, nisam čuo od ovoga. Ne znam. Ništa. Kad dođu devojke... To ti mrsko onako da radiš. Da, ne slikam. Da. Ja ih ubadam, da si vidio. Šta priča, Bog. Porediš to, bre. Jesi slikao nekad onako u prirodu, to je, voliš ono zalaske, meni je to gotovo, na primjer. A to je na svakom početku... Oblačke! Na svakom početku svaki fotograf to prođe, ti momenti, sunset i zalasci, grožđe, zajebancije, priroda. Neko se pronađe u tome, neko stvarno to nastavi da radi i da prodaje te fotografije, ne znam, preko interneta, ali ja sam kroz nekoliko godina, jel te, od tog početka krenuo sve više u venčanja. Naravno, dosta je tu bilo sa strane i korporativne fotografisanja. Ušao sam i u videoprodukciju, dosta i to radim. Na kraju čak šta više, možda sada više pretežno i prelazim po najviše i u video. Nekako me više, mislim da kažemo, dopada. Više mogu da kažem, da više izrazim sebe. Ali sve se to nekako jedno sa drugim radilo, dok sad sam skapirao, da kažemo skoro za godinu dve, da najviše uživanja sam imao pri tim venčanjima, pogotovo gde je ljubav očigledna i to me, da kažemo, najviše se kaže vozilo. Pa ne korporacija, ona lažna smeha. Između ostalo. Ja ovako, ono kao. I onda evo sad se da kažemo niširam u tom smeru da idem konkretno za wedding
videografiju, fotografiju kao love storyteller. Da, evo sad sam ja baš malo sam išla po tvom profilu, nadam se da su poštovani gledaoci videli, mogu da zaključim da se najviše vidi to venčanje, da, svadba, da, da. Da je to nešto što mogu slobodno kažem, izdvojio si se, prepoznatljiv si. Hvala, hvala. Trudim se, ali još se zagrebam. Kada se desi venčanje, ja znam da je najbitnije mladencima da vide slike, jer stižu poruke. A kad će slika? A kad će video? Sutra dan, vrlo često. Iako je dogovoreno vreme i sve, bukvalno. Meni su gotivi na ove, izvim što te prekidam, ove kao polumutne ovo, kako se to zove? To neki stil poseban ili... Shutter drag, kao da. Meni je to top. Usporena fotografija, da kažem. Čekaj, ovo sam vidio jedno gore, čekaj, izvini. To je snimak. A, to je snimak, evo dobro. Kod ovo slobodno možemo... Ja, kako se prave one slike onako kad je sve kao razliveno? Mislim, vidi se ono da su osobe u pitanju, ne znam. To je to. Meni se to desilo slučajno par puta, ne znam kako su ovo to... Smanjuje se brzina okidenja, kažem, fotografije i onda... I onda ga... Da, i onda ga uspomne... Evo, kao, evo ovo, na primjer, ovako. Da. Meni je ovo vrhunski. Da, drugačije da kažemo, to je sad sve aktuelnije da kažemo u svetu. Neko ga gleda kao trend da će proći, neko se jednostavno pronašao gomila fotografa, samo takve fotografije i prave. Ja sam videla na tvom profilu, što mi je zapalo za oko, nisam na nekom drugom profilu, zakažite termin za konsultaciju. Da. Šta podrazumeva termin za konsultacije? Pa, ono što sam ja, da kažem, shvatio dosta u zadnjih koliko godina, kažem, volim organizaciju, ali uvek dam sve od sebe i sa mladencima na tom nekom inicijalnom sastanku. Ja napravim ceo taj neki blueprint dana, znači cijelu neku agendicu, šta će biti, kako će biti. Uvek se trudim da pomognem, da dam neki savet oblačenja ili ako imam nekog saradnika možda da predložim. I ono što sam, da kažem, video da kod nas niko ne radi, to je da se radi te konsultacije, gde prvo ja, da kažem, predstavim sebe, predstavim šta sve radim, kako mogu da pomognem, čime mogu da pomognem i tek onda nakon toga pričamo o... Je li ima onih farova, vrate, oni što ne znaju da se nameste, da izvinješ? Pazi, to je... Da su ne talentovani jednostavno za to. To ti je ono što se kaže fotogeničnost. Fotogeničnost ne postoji. Znači, postoji osoba koja... Zavisli Filipom... Postoji osoba koja je slikala 5, 50 i 500 puta. Znači, najprostije. Automatski, mladenci koji se ne fotkaju, znaš, ali... Kao da im drža ono pištolje, kao slika iz ovako se drža, znaš? Pazi, tu je sad sve stvar... E, muzika, alo! Tu je sad sve stvar tog, da kažemo, fotografa koji je tu ne samo da sa strane posmatra da bude niko ništa, da samo škrapne i ode kući i tako dalje, nego da izvuče iz njih i emocije. Postoje što se kaže fore i fazoni, da se... Pa ti si i koreograf, i fotograf, i pedagog, master, i psiholog. A šta radite sa ljudima kao što je Filip, pošto on ne može da bude normalan na slici? Mi smo imali ovde dva puta da smo se slikali za potrebe emisije, svaka njegova slika je jaka normalna i ona tvoja faca ide na stranu, ja to ne znam čak ni da ponovim. Ko je? Kao da mu fali nešto. Ja sam tu. Tebra, ja sam prvi put uvidio kod Billy Idola, brate. Kod Billy Idola, postao ga kod Ice Nije Glutina. Samo što je Billy Idol radio ovako, razumeš, a Ice radi ovako. A ti? Pa ne znam, meni je ovako. Misli ti nešto svoje. Zavisno. Da, i tako mu je svaka slika. Kaže, Filipe, slika mu se pravi. Ne, na šta je moje? Ja sam ovo radio prvi put, nisam znao da to postoji, da to oni, kako se zove, crnci u Americi, oni reperi. Ovako. Aha. Wow. I tako su slike. 2020. Nije nikad nije dosadno, to je bitno. A Tebra, šta se slikam ovako stane? A istim. Smara, brad. Dobro, imao se vjerovatno su i fotografije u školi bile drugačije, a? Kako? I one školske. E, nisu, brad. Nisu, tu je bio miran. Tu donesi. Ne, sad ćemo objasniti šta se desilo. To je vjerovatno neka genetska mutacija. Samo da se pripoveže. Oj. U osnovi sam, ja sam bio brez skoro Vukovac u osnovi. Da, onda se nešto desilo. I onda je vratno gen i DNK, to dezoksiribonukleinska kiselina, jel ti je došli do nekog kuršlusa i evo vidite. U srednji sam malo pomahnitao. Krenuo da mu radi podznak. E, moguće da je to, brate. Sva sreća da sam to, da nisam ovaj slinavac, rak. I to si. To nijesam u znaku, ali sam u podznaku Vodolija. Vodolija. Voditeljija. Voditelja. Ali imaš neki poseban stil koji ti se dopada ovako za sebe privatno, šta gotiviš? Pa obožavam na crno-belu fotografiju. To. To je ono što, da kažemo, nekako kad znam za sebe,
uvek mi je više mi se dopadalo i kao svoje fotografije, kad god, mislim, ako se pogleda sve fotografije su to top. Pa, znaš kako, dosta, ima ljudi koji obožavaju i koji su slobodno sve kako što, ima ljudi koji to... Ne, naravno, sve svakome po ukusu, tako da ja i kad isporučujem fotografije koja god ima crno-bela, imaju boj. Baš zbog toga da ne bude... Možda povezuju sa politikom. A kako? Mislim sa zadnjom stranom politike. Ja sam mislio kad sam bio mali da su ljudi pre vidjeli crno-belo. Ali nekako su ljudi lepši, brate, na crno-belim slikama. Tako mi deluje nekako. Mislim da je Ansel Adams rekao kada fotografišeš ljudi u crno-belo i ne fotografišeš kao njih kao boj, nego fotografišeš dušu. Wow. Mislim da ne držite mi za reč. A kaži mi sad, ne znam da li si ti primetio, da li se to dešava kod tebe. Žene su odlepile, naravno, za face-upom i to da mora sve da... Kuma! U zatvor odmah ovo što mislim o face-upu. Što je najgore mogu da se složim. I sad to su malo neprepoznatljive. Genocid. Da ljudi kako izgledaju na tim slikama uživo nisu iste. Ja sam baš slušala malo priče i meni je to presimpatično. Da li ti se desi da ti isporučiš fotografiju i da onda posle na Instagramu vidiš da je prilepljena druga faca? Konkretno povodom venčanja ne, ali sa druge strane što sam radio i fashion weekove i svašta, nisam neka modna fotografisanja, bilo je slučaje gde je pošaljena fotografija, sve super i vidim, mislim, sad meni je možda krivo što, mislim, možda krivo, možda to neki ljudi ne shvataju, ali svaki fotograf i bilo koliko ima malo oko, on će na kece da provati da je to face up i da svaka devojka na svaku liči. Da li ti obrađuješ tvoje slike kada radiš? Naravno, to je sastavni deo fotografije, što se kaže, da. A da li to, znam da tu ide i boja, kontrast, ono, white soft, sve što treba, a da li, na primjer, nešto na licu što su nezadovoljni, ne znam, podočnjaci, neka bubuljica ako su imali? Sve što se kaže po dogovoru, naravno, mislim, uglavnom, što se tiče konkretno venčanja, tu je šminka što je uvek dobra, uvek na mestu, tako da ne bude tih problema, ali naravno, ako su podočnjaci malo veći, možda to uvek se smanji, ili ako je u kojem slučaju neka bubuljica ispala, nešto slično, ali ne volim da radim, na primjer, one preterane korekcije tela, modifikacije... Tela! Da, da. I telo radi! Uf, bilo je... Čekaj, imam Photoshop za telo. Bilo je zahtjeva. Pa ne, to ti sastavni deo Photoshopa. Ti možeš da kao što koriguješ... Ne, zna za Photoshop, nego za ovo, za Instagram. I da smanjiš i da uvećaš, znači. Face up ima za body up, šta je, kako zove? Body up. Tako nekako. Stvarno ima to. Da, na primjer, ako neko želi da suzi struk ili ne znam. Ne, to zna kao ono, pa su se ono... Znaš, da izvedete za jebu, ali... Pomere malo zidi to. Ja sam mislio da im to radi neko u Photoshopu, nisam znao da ima sad to za svakog da... Da, preko telefona možeš da radiš kako hoćeš. Da, sad sve ima. Au, brate... Tako da ima i upita ovako, ali... Ti moraš pići da produžiš noge. Neka, brate, meni je to plako. Kaka sam, šta ćeš, brate? Kuršlus dezoksiribonukleinske kiseline, evo. Pa da. Da, vi znate da se ja samo šalim s Filipom zato što i on se šali. Pa ja kad mi se drko novosti, pa ja prvi... Opet sam lopso. Izvinjam se. Ja najviše volim prvo na svoj račun, mislim, brate. Moram prvo na svoj račun pa na tuđi, tako isto za Savinar. Čovjek me nikad nisam prozivio njega 100 puta. To ti je kolegijalnost na nivou. Kolegijalnost. Ja se malo učim onda nekolegijalnosti ovdje, šta da radim? On mene za partiju, a njega šta stigne. Evo, on mi je zamerio što sam rekao njegov broj telefona kad sam bio u žiriju za Drugoviziju. Zamisli. I? U live. Zamisli. Ko to, brate, što mislim, brate? A da, postoje popularan, a? Posebno ako čovjek ima broj telefona od prvog razreda. Zašto ga je sve koristio, nećemo tome! Možda od prvog razreda srednje, malo sam ga precijenila, izvini kolega, baš prvi razred, osnovne, teško. Ok, stanj. Da li voliš retro slike? Meni je to omiljeno. Da. Ja i kad bi imao venčanje i to, bilo bi tako nešto ono kao... To sad kreće, mislim da kažemo da postaje trend, ali u zadnjih godinu, dve, tri, sve više, mislim bilo je pre toga, ali sve više ide ka tome da sve obrade vuku na taj retro vintage fazon, da se bukvalno juri film look. Znači da bude kao da, naravno, gomila fotografa je počela i sa analognim aparatima ponovo da fotografiše. Ja sam kupio onaj, kako se zove onaj, što ti izbaci odmah ono? Instax. Polaroid Instax, aha, uglavnom, sad ne znam koji si model, ali uglavnom taj Instax ide, svi ga kupuju, ako sam je gali, da. Sada je sve to era, svi kupuju, svi terat.
ka tome, tako da... Rekao si da je fotografija porodični biznis. Da li si ti nešto posebno školovao za fotografiju ili si učio, što bi se rekao, kupovao za nas? Srednja škola mi je bila kao neki elektrotehničar multimedije. Tu je bio i kao predmet fotografija, ali to je bilo nešto čisto površno, da kažemo. Sve to nastalo sate i sate učenja YouTube-a, tutoriala, kurseva, tako da, naravno, uz to znanje koje mi je otac preneo, nakon toga sve ostalo je bilo taj neki moj rad i učenje godine. Znači, ako neko sada možda gleda i bavi se fotografijom onako amaterski, što bi ti njega posavetovao možda? Dobro pitanje. Da, pa da ne ulažu opremu. Gomila kolega se... Ne ulaže. Da ne ulaže, jer oprema, mislim, naravno, doprinese, poboljša malo, ali ako pogledate koji su najbolji fotografi ili najskuplji ili bilo šta, niko njih se ne hvali opremom, niti ima sa ne znam koju opremu, nego je tu cijela poenta samo to oko, viđenje, kvalitet obrade, kvalitet fotografisanja. Oko Sokolova. Oko Sokolova, da. Hoćeš da vam kažem da ukucamo tog nekog najboljeg fotografa, baš me zanima kako izgleda njegove slike. Aj sad. Možemo na Google to ili na Instagram? U kući na Instagramu, aj samo da imamo koga ćemo. Ajde bilo kog tu među tim najbolji. Čisto da uporedimo malo. Baš me zanima. Ono što ti voliš, ne mora da je najbolji ovako generalno. Ne, sad razmišljam. Kuca iz... Tvoje amfinitete. S duplo je Svid Rako. Svid Rako, tako. S V. S duplo V. I D. Iha, I D. Rako. Odvojno? Da. R. A. A. Čekaj, imam dosta. Mislim da je taj prvi. A, Racko. Ajde, sad imam da sam pogodio. Jeste. Moram oči. Ideš mi na Racko. Dobro, dobro. Uvijek. Što je ovo lepo? I uveć ovo? O, prelepo. Meni je to nešto... Prelepo. Dobro, ovdje i dekoracija odigrala. Da, dosta tu stvari ima u ulogu. E, ovo mi je drink, kao najviše bih voljela neka plaža, bez 100.000 zvanica ako može. Intim. Bez običaja, izvođenje od 6 ujutru, stvarno ne mogu. Svega je manje, svega je, baš se smanjuje da kažemo i ti običaje i svega je... Da, to sam htjela da te pitam, da li se menja malo... Dosta. Dosta, već. Šta si ti, pošto verovatno i si sa tatom išao kada si bio manji... Kako ne, pa ne, tada je bilo... Raznoraznih običaja i to počinjalo se u 6 ujutru i bukvalno pola dana je bilo rezervisano samo za običaje. Čak u nekim krajevima Srbije vi imate čoveka, koga, na primjer, sad kao mladenci plate, koji ide sa vama ceo dan i samo vam govori sada ovo, sada ovo, sada ovo, sada... Da vas ne lažem kako se zove. Ima tačno ime za njega i on ide, znači platimo se i on ide. Ima isto u jednoj industriji, tako jedan lik. Ovaj, šta sam teo da ti... Šta je? Vi što znamo. Ovo su znaš šta ste... Znam. O Bože, radim s tobom, bilo bi čudno da te više ne kapiram. E, da, šta te te pitam. Postoji na svadbama onaj neki lik koji ti stalo govori e, ajme stikaj maturi, aj sad, brate, aj sad! Svaki drugi. A? Ne ozbiljno, ili ima neki spadačar? Pazi, to ti je kombinacija kad neko ima energiju kao ti. I onda kada malo još, tu se slikamo cijelo večer. Šalim se. Da, uvijek ima oni koji su gori od mnogena. Ne, ima ljudi dosta koji jednostavno vole da se fotografišu, pogotovo u tim slučajima tebi su tu dosta prijatelji, dragi ljudi i onda žele se zabeležiti sa svakim fotografijom i naravno na kraju to bude... A se desilo nekad da slikaš nekog, brati, uletio jedan, kaže reklame! Izvolite, kolega. Emisija je počela. Nisi više na reklamama. Hoćeš da kažeš šta te koleginica pitala? Da li im je tetovirano Bon Appetit i Hello Kitty, brate? Zbog toga me digla sa stolici ispod mi bubi ovaj in-ear. Ne, dobro. Čekaj, se on zove kao in-ear, kao ear je uvo. Jeste, Filipe. Znači kao na našu... Bravo, Filipe. Ajmo sad onaj jedan aplauz što smo vežbali. Ne, teo sam da prevedem na naš kao onda... E, hvala ti. E, jel ti je uvo, brate?
Jer ti stoji uvo. U redu je. Ja bih samo da se vratim našem gostu, posle ćeš ti da blebećeš tvoje. Tebi zanimljivo barem, vidim da si nasmijan. Ako ništa drugo, lepo ti je. Ako ništa drugo, barem smo se potrudio da ti je lepo. Ajde, postavi neko komunjarsko pitanje iz leksikona. Sad ćeš ti. Šta znači kad kaže nekom lep si ko slika, bro? Tako da slici neko ko je ljubav, bro. To pitanje ne mogu dati. To pitanje je nama čudno. Na prvo pitanje ne mogu dati odgovor. Da li ti voliš, na primjer, da se fotografišeš s obzirom da se baviš fotografijom? Da, da. Voliš? Volim, ali mislim, nema se kad. Mislim, baš retko sad planiram uskoro i ja nešto da obavim, da kažemo, taj deo svog fotografisanja, ali baš retko, jer kada svaki dan to radiš, jednostavno ti ne pada više ni na pamet. I onda bukvalno samo namenski kao, aj prošle godine dana nisam okačio nijednu svoju fotku, ajde se slika kao. Pa bukvalno. Ali pre je to bilo jako češće, sada već. Čekaj, molim ti mi reci, evo, sad javno. Ko te više smara kako ispadna slika, muškarca ili žene? O žene. Dobro, znali smo odgovor. Da. Da li dolaze sa onim, ajme slika iz ovog profila, ovo mi je ružnije ili mi je lepše? Kako hoćeš. Dobro, pazi. Što je najžešće, nije mnogo greši, glupo je da te ovo kažem, ali ja iz moje tačke gledišta 50% žena koje dođe i kaže, kao ovaj profil mi je lepši, ne znam, nos mi je veliko, to je samo njihova nekad, to uopšte nije... Percepcija. Da. Njihovo viđenje. Tako je, tako je. A ono kao debela sam ima 20 kila. Nema toliko često, ali ima i toga, da. Moram da te vratim, samo spomenuo si modna slikanja, meni je to prezanimljivo. Kaži mi, sad se uskoro bliži i nedelja mode kod nas u Srbiji. Kad idemo, bre? Pa ti si stvoren. Znači kako se obučiš nedelju mode? Kunem ti se, ima duga se tamo onaj. I da uletim na bin, ovaj catwalk, ono, kako se zove? Da, catwalk. Što je catwalk, što nije, brate, duck walk, bre? Dok, ne znam, posle ćemo se baviti tvoj filozof. Ili guzvok, kao guskak. Tako nekako. Molim te. Ajde, pitaj bre. Zašto ne radiš to češće? Pa, iskreno budem, godine su već prošle kad sam se povukao iz toga, jer industrija kao industrija mi nije odgovarala, da kažemo, jednostavno da se završim od toga. Da li si tu u tu industriju ulazi spreda ili od pozadnje? Jedan od problema. Vidim da znam, bre, odgovor napred. Svaka šta. I ti si naučila šta. Ti to izličio ti iskustva ili? Pa znam, bre, te, bre, ja to sve sam prošao, brate. Vi si zomišao. Ne, ali ono što sam htjela da se nadovežem za modne editorijale, koliko se pre radile su se te slike, to je baš bio Photoshop, ono, skinuti, mladeži i sve. Sad smo došli do toga da nekako i u Americi krenuo je taj trend da se malo, što kažu, sirove slike stavljaju, da sad se vide pore, da sad ako manekinka ima celulit, da je to normalno. Da li je to uzelo maha i kod nas ili ne? Pa, iskreno da budem, ne pratim toliko opet zadnjih par godina, ali ono što sam video počinje. Znači, nije opet toliko još, ali kreću sve više s tim sirovim fotografijama, sa sve slabijim tim retuširanjem fotografija. Nekada, ja sam 2012. 13. 14. trebao da radim u nekom studiju američkom za retuširanje fotografija, gde je meni kao test za posao, su mi poslali fotografiju lice devojke, kako je bilo i kako treba da izgleda. Lični opis meni, znači da je sretneš na ulici, da je ne prepoznaš. A čemu je bilo to tolika potreba za tim predstavljanjem savršenstva na fotografijama? Tako su krenuli, vjerojatno malo po malo da ajde, malo dolepšamo i onda je došlo do tog momenta gde su devojke već menjali oblik lica, menjali po standardnom oblik nosa, očiju, svega, da bi to bilo po nekim, kao da kažemo, savršenim konturama, da bi to bilo lepo za naslovnu fotografiju. To je sad s ovim face-upom. Dobro, to jeste i sad, naravno. Face-up je zbog toga i došao. Ali zamisli ti kada neka mala devojčica uzima taj časopis, dobro, sad je Instagram, i gleda te savršene devojke, a onda te devojke isto nisu savršene. Kako je njoj, na primjer, ako ne daj Bože ima neki problem, vidiš svoju sliku koja je skroz ispeglana, sve najlepše, vidiš sebe ogledalo. To su stvarno neki poremećaji koji mogu da se izazovu. Tako je, pogotovo što ne razumeju da profesionalna obrada tako može da se uradi da
da probam. Neko ko je lajk ne može, on će da misli da je to idealna koža. Mm-hmm. To nema poru, jednu tačku, a u stvari... Bukvalno, da ne bi da me poverujete. A koje pojede? Mislim, gle, okej, okay, ja kapiram da slika kao treba bude ono... Ako ima podvršnjak, aj, kao malo ga zamutiraš. A tebra koja je poenta ne samo na fotografiji, nego na fotografiji običnih ljudi, mislim, na Instagramu, brate, veš. Šta je, jer to neki hrane svoj nedostatak samopoznanja, neče, šta je to? Tako je, tako je. Koja pa, ko je poenta da te neko vidi i kaže, gle, ovo lopatu, matari? Pa ne, baš tako kao što si rekla je došlo. Znači, tako su plasirali da je to idealna lepota, da su to idealne, ne znam, mere tela, da je ovo, i onda zbog toga danas devojke photoshopiraju i face-upuju i lice i telo, da bi se uklopile u to nešto što je predstavljeno za njih. 15-20 godina. Skoro sam video, možda ima svega dve nedelje. Mislila sam da video, kakav si, takav si, video je, to je što si. Da bih ja videla da i video može da se menja. Sve. Aj, beži, kako video? Sad ću da pitam čoveka. Isto kao i fotografija. Pa šta ti kad napravi Godzilla, čoveče? Šta im problem da promene nešto na licu ili... Znači ti misliš ono kao devojka se snimi, vidjet ćeš kako dobro, ona izgleda. Dobro, to, okej, okay, on profi, nego te pitam za obične ove ljude, mislim. Ne, oni, mislim, za njih ne znam, za te obične ljude, da li imaju neke aplikacije da menjaju i u snimku, ali imaš sad ove isto, mislim, kao filtre obične. To nema šta, to je već tu uveliko. Ali za dobro, neka... sad sreće pa se filtri naziru, mislim, ja barem mogu da provolim. Svako može, pa, da. Ali... Da, kad sam kod filtera, Filip najviše voli kad ga snimim sa filtera, mogu da možda i da pošaljem. Znaš kako ima lepe trepavice? Ja kao skida one retro filtere, maturi, nemam filtre da mi ne menjam facu. Da. Puh, bre, šta će mi filter mi menjam nos kao nešto trepavice? A sretite se kad smo počeli ono, uši od psa, to je bio i to je bio onaj, početak, tako je, i onaj tako. Venac kao da. Sad smo stigli. Venac je dobar samo u rakiji. Dobro, mislila sam da će da kažeš nešto drugo. Sjebalj, snija toliko poremeće. Dobro. Znaš ono kad zavrtiš pa flašu pa venac. Flašim se ja tvojih, šta si ovdje sve izrekao. Hoćemo da pozovemo gledaoce koji te ne prate na Instagramu da te zaprate. Gdje mogu da te kontaktiraju? Kontaktiraju. Kao što si rekla na početku, postoji link u opisu profila. Tu su svi kontakti, tu je e-mail i broj telefona. Čekaj, kako ti je da pročitamo Instagram ako je neko dalekovid? Evo, dalekovid. Ja. Milenković, donja crta, dušan, tačka, f, w, w. Da. To ti stoji za Future Worldwide. E, postoji, brate, neki fotograf gdje je daltonista. Kako bi ja mogu znati to? Ne znam, verovatno, sigurno. Po meni te ne znimaju tako te neke... Zanimljivo bi bilo, da. Zamišljaju. Šta je njim upalo pamet? Koliko nijansi crne ti razlikuješ kad smo krenuli sad u ovo? Mnogo. To je ta stvar, ono što sam rekao na početku, da se ne ulaže u opremu, nego u znanje, kurse, sve to, jer jednostavno, posle mnogo gledanja i učenja, jednostavno, pogled ti se promeni na boje i na tonove i na sve to, da nešto što... Neki fotograf koji je, ne znam, 15, 20, 30 godina u poslu može da vidi neka na početku ne vidi razliku uopšte, da. Tako da je ima ona crna, ona što se bukvalno, vidio sam na TikTok, ona crna kad lupam ofarba patiku, nema, uopšte nije 3D više. Ne znam kako ti je obrasta tebro. Matira se, šta? Tebro na škojno, bolesno. Da. Ne znam što. Znaš, jaka crna, sad ću prvo nađem. A ima, brate, i ona crna, kad zažmuriš, pa kao ta boja, to nije klasična crna, ni siva, nego neka Eigen Grau, nešto. Sad ću dinu, čekaj, Eigen... Baš zanimljivo. Investiraju u svoje znanje. Gen... Evo, nismo edukativni. Eigen Grau color, evo ti. Posle nismo edukativni. Eigen Grau, vidiš kao. Ne vidi se ovdje sad zbog ekrana. Viš kako ona sim delata, ali ne vidi se od ovdje. Ne vidi se. Eigen Grau, brate. Čak se i ovdje slabo. Jel imate rolku u Eigen Grau boji, molim vas? Molim. Ovo nisam nija znala, svaka čast. Puni izdanje. Ne, ja volim te, mene zanima nešto što nije ono, uvek razumeš na izvod. Klasično, da. Ovo sve te neke stvari koje ne razmišljaš da postoje. Da li ima fotografe daltonista, to samo može njemu da padne na pamet. Dobro, legitim. Koliko čovjek, evo, prosječan čovjek, koliko puta udahne ono, vazduh? 673 miliona. U toku dana? Ne, prije sam života. 673, brate. Pa ti vidi. Ko je to merio? Koliko ti je uzdaha još? Ko je to merio?
Otko znam, brate. To se vratno nazire. Kako ti znaš ovo? Kako znaš tu informaciju? Pa gledam te stvari, mene to zanima. To ga zanima, da. Razumeš? Da. Ne zanima me ko izbacio album, boli mi ovo, svi album je onako isti. Dobro, jel te zanima da nam pustiš jednu pesmu? Naravno, Lenji Kravic. Ništa, Dušane, hvala ti još jednom. Hvala vama. Znaš kako ja volim da kažem, ono tebi ću reći u emisiji. Za sve što ti treba, vrata naše kuće su ti otvorena, slobodno možeš da dođeš, vidim da ti je bilo lepo, tako da se vrati kod nas, slobodno. Hoću sigurno. Hvala vam. Evo, idemo na pesmu da uživamo u Filipovom muzičkom ukusu. Kako ti se sviđa, brate, brat Kapri Kravic? Odlično. Lenji Kravic? Odlično. Jel više gotiviš Lenji ili Kapri? Lenji. Ovo, i kakva špatirica. E, ček sam vidim nešto. Što lažite bre da se probija bre? Čekaj, stani. Prvo što navijemo gosta, brate. Čedim se. Čekamo druga boja. E, je. Čekaj. Pa ide, vidiš. Pa probija vam. Tu, brate. E. Dobija. Kako to moguće? Kad je na hotelji ne probija. Mater i kakva fizika, brate. Išta režija, brate, završila i srednju osnovnu, brate, i večernju. Evo, pogledajte kak' sam poklon dobio, ne vidi se lepo, nažalost. Da, zelene boje. Da, zelene. Čisto da kažemo, pošto vidim plavo čiče. Šta je zelene boje, papaja ili ovaj afganistanski hrt? Ti, na jad gost. Da, vreme da najmo našeg sljedećeg, jel te, molim vas, gosta. Koleginica je malo prekla, ide leto, kao mora da uđete u formu, ovo ono, ali... Koleginica se trudi da uđe. Ne, stani, ja znam da će naš gost reći da nikad ne treba tako da se trenira kao samo pred letom. Nego treba cijele godine, a ljudi kao što je on, to rade, jel te, cijel život. Sa nama je Srđan Dmitrović, fitness trener online, sve živo, on će nam reći šta tačno sve radi i molim vas prebacite na mladog gospodina koji je došao s jednog putovanja. Pogledajte kako je preplanovao. Ću samo dodati, zato čovjek izgleda kako izgleda, jer trenira redovno, a Filipija isto ne. Ne, ja sam trenirao, ali sam se ozledio. Razumeš? Dobro, nikad nisam bio njegov njegovu pogledu. Čovjek nema gramast. Razumeš? Neće ga napadni ni jedna živuljka. Gdje si bio sad? Bio sam, Filipe, prvo da se zahvalim na najavi i hvala na gostovanju. Ovo mi je prvi put da učestvujem na nekoj televiziji. E! Prvi put. Pa da imam vatrno krštenje, majke mi, da. Pa bio si u kafe zaleo. To sam da računam. Evo, Filip će se potruditi da ti bude ekstremno neprijatno. Neće. Lagana priča, idemo sad laganica, nećemo da isprepadamo dečko prvi put. Ja neću sigurno. Mislim, potrudit ću se. E, hvala. Kako je bilo, na Tajlandu sam bilo? Jeste, Fiće, ovo mi je peti put već. Svake godine, znači mi smo rekli, supruga ja, da ćemo dok smo živi ići tamo svake godine. Šta ima toliko da se radi na Tajlandu? Molim? Šta ima toliko da se radi na Tajlandu? Iskreno, ono, ti si bio, tako? Brate, ja sam bio jednom, kunim ti se da mogu otišao bi sad da blejtao. Samo da blejtao. Prvo, kad ideš iz onog terminala, s aerodroma, kreće neka vodačka energija. Svi su nasmijani, raspoloženi, svi hoće da pomognu, da se druže s tobom. Ne gledaju kako si obučan, ne gledaju čime se baviš. Hrana, more... Svi se smeju, ono, bukvalno, rade pod zela i samo svi zahvali sreći. Ja ne znam ono kako ima moguće. Pametom dosta, mislim, nema tu šta više se priča. A jesi provalio kako im je voće i hrana drugačiji ukus? Jest. Ne su mi ovdje zabavljali. Mango i sve, blubenice, sve je totalno drugačije. Jesi provalio, nisam lud, brad. Čak si i boje drugačije, sve je drugačije. Bajke mi, voće ti je drugog ukusa. Ja na taj Tajland sam kad ću skupim paricu. Pa nije to skupo. Nije, samo možeš kartu da kupiš za tipa 700-800 eura povratnu i tamo imaš hotele, vidi, ja ću ti otvoreno reći, da sad neko da me ne stati pogrešno, da pričam o novcu. Mi smo 30 noćenja sa doručkom platili 900 eura posudu. Koliko noćenja? 30 noćenja. Čoveče, ti si bio mjesec dana. Mjesec dana, da. 9 glava? Da, posudu. To su ti ove njene štikle dva puta, to vidiš. Nisu, laže vas nisu. Gle, kamo lepe sreće da jesu. E, ajde pričamo posle o putovanjima, to ti je onako hobija, tako, to je fotografija. Baš je ovdje, pre nego što si ušao, bio gost fotograf, tako da možemo i o tome malo kasnije, ali sad ćemo da se vratimo na tvoj primarni posao, jeste da to je fitness. Tako je.
Od 2000 koje? 2010, zapravo počeo sam da radim od 2011. 11? Znači to je već skoro 12 godina, 12-13 godina, tako. Tad sam prvi počeo da radim, ali sam u treningu od 2004. E, kao klinac sam već počeo. Od kad si počeo ono? Srednja škola, treći srednje sam upisao teretanu i sjeća se da sam me tad izbacili iz džima jer sam bio suviše mali i niko mi nije verovao zapravo da idem u srednju školu. Stvarno? Jer sam ja kasnije još i pubertet, znaš sve. I onda sam iz tog nekog nezadovoljstva i kompleksa, da budem iskreni, upisao teretanu jer ono, i u to vreme devojče su gledale tad ko je više onako razvijen, ko ima brado, brkove, znaš što mislim? Pogledaj, znaš gdje sam zostao, pa ne vezi. Ko je zakrljen proces? I iz tog nekog nezadovoljstva ono, krenuo sam put teretanu i sa drugarima sve ono kao ekipa i vidiš malo malo jedan prednaci odustaju i govore među sebe kako ja nisam normalan, kao ja već idem, ne znam, godinu dana, svaki dan treniram. I eto, to mi se sad pretvorilo u život. Ti si u srednjoj školi svakog dana? Pa skoro svakog dana, da. Dok nisam posle naučio da tako ne treba da se trenira. Znači, postoji proces oporavka, proces gradnje mišića, sve to ima svoje. Znači, to je jedna velika, velika filozofija. Da li to zavisi ono od čoveka do čoveka, u kakvoj ko formi? Jeste, jeste, sve individualno, da. Ali ja sam neko ko dosta veruje u tu genetiku, znaš. Tako da ako time neko hoće da se bavi profesionalno, mora da bude suviše objektivan prema sebi. U smislu da bude svestan svojih nedostataka koje ima i koji nikada ne može da popravi do te mere da to bude za takmičenje. Da li su to listovi? Naprimjer, mogu da budu grudi, ruke, listovi, leđa, ramena. Najčešće šta je? Pa najčešće su, da, listovi, možda oblik mišića je jako bitan. Dobro. To ne može ni jedan suplement, ni jedna hemija da napravi. Ako me razumeš tako ću ti kažem. Neko se prosto rodi sa nekim prirodnim lepim oblicima, dugačkim ekstremitetima i to je nešto što ti da priroda, odnosno Bog, ako bi rekli. Jel postoje likovi koji onako nit paze šta jedu, nit nešto specijalno treniraju, uzmu treniraju mjesec dana i izgledaju kao životinje? Postoje i takvi koji čak i nepravilno treniraju, eto, ima i tih primjera, koji se nepravilno hrane, izgledaju bolje od mene, eto, mislim, slobodno mogu da kažem tako. To je onda baš... Pa da, obično takvi... To je baš onda neka genetika. Ima ih dosta, da. Sad ću ja da pustim polako tvoje slike da ljudi vide o čemu se tu radi. A ja ću da se nadovežem, spomenuo si takmičenja. Da. Da li se redovno takmičiš? Ja se nikada nisam takmičio. Nisi? Ne, ne. Nisam baš iz tog razloga što sam bio objektivan prema sebi i imao sam neku realnu sliku u smislu da znam da od toga sutra neću moći da živim. A to odnosi mnogo novca, mnogo vremena, mnogo truda. Ugrožava se socijalan život, znači... Da li se ugrožava zdravlje tu? Morate pitam ovako otvoreno, pošto... Isto je, Fićo, isto je individualno, verovati meni ili ne. Postoje profesionalci u nekim federacijama koji su najbolji na svetu, to je Mr. Olympia. Dobro, ljudi koji su danas živi zdravi, imaju porodice, apsolutno sve. A mislim, možda samo da pretpostaviš šta su oni radili, na kom nivou su oni trenirali, šta su koristili sve tokom celog života i dan danas su živi zdravi. A postoje ljudi koji su od neke male doze nekih steroida napravili poremećaj u organizmu i prosto nisu za to. Znači i to isto zavisi? Da. Tako, kao što mi svi različno delujemo na lekove, tako ljudi različno deluju na steroide. Pa ne kažeš džabe Zorica Marković, jebim li ti genetiku, nije to džabe psovka, brate. E, ovo je tvoja forma, je li to sad bilo na Tajlandu, tako? Jeste, da, to je bilo pre... Čekaj, jesi ovo ravno off-season ili on-season? Ovo mi je forma, Filipe, 10 godina ista već svaki dan skoro. Stvarno? To su samo neke finese koje ja mogu da vidim, ali... Znači ti nemaš one prebače... Nemam. I šta je ovo sad? Da. Filip, ja možemo slobodno kažemo da smo slepi što se tiče toga. Koje ti finese sebi ovde, molim te? Sad ću da ti nešto... Ne, aj samo reci da si nezadovoljan, materi. Sad ću da vam nešto objasnim. I puštamo reklame od pola sata. Svi znaju, ljudi koji me poznaju, znaju da sam ja dosta iskren ovako i prema sebi i prema drugima. Ovo što sada vidiš ovde, to je fotografisala moja devojka. E, šta se o tome radi? Ista ovakva fotka, kad bi bila pod drugim uglom i pod drugim svetlom, ja nisam ista osoba. Stvarno? Da, zato se bavim fotografijom. Mislim, ja to volim, meni je to ono, strast, uživam u tome, volim da fotografišem. Ali isto tako, ovo je neki trenutak koji je zabeležen, eto kao spontana je slika. Ja sam primetio da je dobro svetlo, dobro je bio hlad. I rekao sam, super izgledno fotografiš i to je tako ispalo. Ali recimo, fotografije kada je sunce potpuno iznad tebe, nemaš nikakvu sebe. Ne, nije to. Znači ti moraš da znaš kako da, gde da staneš i kako da staneš, da bi fotografija ispala. Koja nauka. Nije samo da ste ljudi možda malo se ugojili, nego samo do svetla. Tešit ćemo se zajedno. Hajde da kažemo, Fićo, 10% je do svetla, naravno 90% ti izgled. Iskreno. Kaži više da nam bude lakše. To. Dalje se tešimo, brate. Molim te. Dobro, i ovo isto što sad vidiš, ovu teretani, ova fotografija. Svi mi koji smo jako dugo u ovome, drugačije izgledamo na treningu i posle treninga.
To zavisi od pumpe. Tako je, tako je. Znači, ako neko kvalitetno trenira i ako je neko jeo određene namirnice, to ste pitan. Da li je bitno da ti pojedeš hidrate prije ili posle treninga ili jedno i drugo ili... To sve zavisi od trenutačnog izgleda, znači od toga šta želiš da postigneš, ali recimo meni odgovara da dosta unesem i natrijuma, odnosno soli pre treninga. Da, da. To je neka 2-3 grama soli i naravno ugljenih hidrata, to je pirinač ili krompir. I ono, naravno, dobit ćeš pumpu mišićima. Ako si ti prazan sa glikogenom, ne možeš da imaš ovakve vene i ovako ponoći mišiće. Tebi mogu da daju infuziju bukvalno u stomak. Da, ja ne bih volao ovako da izgledam tokom cele godine. Mislim, da izgledam baš ovako, zato što je to po meni suviše neproporcionalno mojoj visini i izgleda dosta onako nakaradno. Kako to škodi zdravlju generalno ili ne? Pa sigurno da škodi. Kad je čovjek u ovakvom treningu konstantno. Filipe, sigurno da škodi, ali to je moj posao i moje zanimanje i ja moram da budem, sebi dobra reklama. Da, iskreno pričamo. Obično kada devojke vežbaju i izgledaju stvarno perfektno, postoji toliko devojaka, oni privoče mušku pažnju. Pa si ti izgledaš kako izgledaš. Da li ti imaš problem da tebi žene prilaze ovako češće? Ne, to se ne dešava. Obično prilaze muškarci. I oni najviše komentarišu i gledaju, da. Sprda! Da, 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 da. I žel, priđi muškarac i šta, kao, wow, kakvi mišići! Kada obično odem tako negdje u inostranstvo, toga kod nas retko ima, jer to je neka sad druga tema, ali u inostranstvu su ljudi malo drugačiji, više su, dosta su komunikativniji i nemaju taj problem da ti kažu da dobro izgledaš kad dobro izgledaš. Dosta su otvoreni, mislim, i muškarci i žene, ako znate na što mislimo, dobro? I onda, kako se zove, ljudi nemaju taj problem da ti pohvale tvoj izgled i da se fotografišu s tobom na razmene, ne znam, Instagram profil ili tako nešto. Ovako stranac kao razmeni s tobom profil? Pa da, ono, prosto hoće da popriča s tobom o nekim stvarima, o treningu, o suplementaciji, o ishrani, da se razmenite neko mišljenje. A kod nas nije to baš tako, ono, uglavnom ti ljudi gledaju malo, kada se pojaviš negdje nov, gledaju te, misle da si obražen, da ovo, da ono, znaš, nikako. Iako mi izgledamo samo tako, mi nismo zapravo tako. A da li ima rivaliteta, na primjer, u teretani gdje ti vežbaš pa dođe neki muškarac koji možda nije toliko zadovoljan svojim, onako, da vidiš ti da te odmerava, jer znam da su devojke kao da ono me gleda, znam, prošla je pored mene. Da li muškarci imaju to da primećuju? Muškarci će uvek da ti kažu, nažalost, kada izgledaš malo lošije nego inače, oni će to da prokomentarišu. Ali kad izgledaš bolje od većine ili čak bolje od sebe, oni neće ništa ti kažu. To je u većini slučajeva tako. A šta misliš o likovima koji zasnivaju trening samo na kilaži? Znači onako, kao bitno mu je samo da podigne iz benča lupno 150 i on je ono završio priču. A niti ima noge, niti ima rame, niti je proporcionalan. U našem sportu su kako zovu ti likovi u teretani? To je klasičan ego lifting. Znači on podiže svoj... Ili da. To je ego lifting, zato što ljudi na neki način pokušavaju da se istaknu u teretani tako što ako recimo ne izgledaju dobro, znači nemaju tu, kako da se izrazim opet, nemaju tu... Simetriju, kako? Ne, nemaju tu... kako da kažem... Proporciju? Ne, nemaju, prosto nisu, ne mogu sebe da daju toliko bodybuildingu da izgledaju kako bi trebali da izgledaju i onda idu na drugu stranu, onda gađaju težine. Znaš, ne može svako da postigne ovako nešto, mislim, ne mislim na moj izgled, nego da izgleda proporcionalno i da ima nizak procenat masti, znaš. Mislim, ovo je baš... I onda oni krenu da dižu težine, pronalaze se o nečemu drugom, pokušavaju da se istaknu na neki način, ako u ovome nisu uspeli. Ajde da krenemo, šta nikako ne smete jesti. Nebitno da li za tvoj izgled, nego generalno za ljude koji krenu. Dobro, ja sam slušao kad si ti pričao, izvini što ti prekidam. Mislim da ti to intervju izašao mi danas na homepage-u, gdje si ti rekao da svaki drugi, treći dan pojedeš ili pljeskavicu. Jest, to je istina, da. Znači ti sebi možeš da dozvoliš kad si u ovakvoj formi na svaka 2-3 dana pojedeš nekad nešto. Ti si rekao ja sam živ čovjek, neću budem robiti. Jeste, ali to ne treba da se uzme zdravo za gotovo, zato što ljudi koji počinju da rade na sebi, na svom izgledu, moraju da prođe neki vremenski period da se taj metabolizam ubrza i oni da nauče kako da se hrane. I onda kada se skinu pred ogledalo, kada gledaju sebe kako izgledaju, oni moraju da budu svjesni da ako nešto pojedu, da će to sve popariti. Ako mi razumeš tako što da kaže. Mora da prođe dugačak vremenski period da oni naprave prvo neku formu i onda mogu da eksperimentišu sa tim junk foodom, kako mi ju zovemo, pizza, sladoled ili tako nešto. Ja mogu se gledati da je taj period duži od reklama. Danas crveno, sutra
zeleno, preksutra, jel te, žuto. Jesi gledala Varljivo leto? Nisam. Znam scene iz tog filma, ali nikad ga nisam gledala. Bata Stojković što kaže? Od početka do kraja, nikad. E, znači ćemo naše goste da pitamo, vezano za ishranu, da li ishrana treba biti raznovrsna, mešovita, ili neke stvari jednostavno uvek treba da se izbjegavaju ili... I eto, to je isto pitanje kao i za trening. Ishrana također treba da bude individualna i ako baš neko nema neko znanje o ishrani, uvijek može da se edukuje, danas je sve dostupno na internetu. Dalje postoje forumi, dalje postoje sajtovi za edukaciju. Ali da, moj odgovor je da treba da bude raznovrsna i interesantno je da kada mene ljudi pitaju šta jedeš za doručak, to je ono neko pitanje ono što se kaže, ajde, ono, najčešće usputno. Kad je pitanje ishrana, kao šta jedeš, ja kažem jedem jaja. Ja uvijek isto. Ali 20 godina jedem za jaja doručak. Ja isto cijel život samo jaje. I onda meni neko posle mjesec dana kaže pa daj nešto drugo, ja više ne mogu jaje da jedem, znaš, kao daj nešto drugo. Ali ljudi ne... premenjaš kako spremaš... Upravo to. Znači, postoji možda 100 načina kako možeš da napraviš. Možeš da ih skuvaš, možeš da ih staviš, da napraviš na oko, pa na kajganu, pa dobaciš povrće unutra, možeš da dobaciš nešto ljuto. Ja pomešam sve, onako sve, kajganu neko. Kako god. Ja uopće sad sam u nekom, ono, stadijum da ubacujem onaj posni sir unutra, ne znam, tikvice, svašta nešto. Elo, koji? Pa ubacim neki put elo, neki put ubacim i kačkavalj neki, nema se. Tako da, ono, sam vrlo malo procenata masti. Stvarno dobije neku drugu ponoću sve to. Ali je zanimljivo da isto već dve godine gajemo kokoške u borči, znaš. Top. Imamo tamo tazbinu i bravo. To je druga dimenzija isto. Ukus i miris jaja. Znači, kad mi neko sad stavio kupovno da probam, teško da bi pojao, iskreno. Da, Filip je baš pričao tamo u prethodnoj emisiji. Ja sam emisiji. Bio, znaš, Dragog Crnog ko je. Znam, da. Bio sam tamo s njim i on mi ovaj, podario mi je svoja jaja, mislim, ne svoja, nego i njegovi kokoški. Ja došao kući, brate, otvorim ono, da. Sipam. Brate, znači, bukvalno vratilo mu detinjstvo kad sam išao kod babe i dede vamo u selo i oni su imali kokoške. Bukvalno me, teleportovalo me, brate. Da, ono... bio je fasciniran, cijelu emisiju, ceo dan, nije navikao. Pričao ja ima. Paš koji miris, brate? Pa da. Ma, ne možeš da veriš. Tako, to se odnosi isto i na meso. Ako jedeš meso kupljeno od seljaka, isto drugačije ima ukus i miris i sve. I kvalitet, naravno, i sve živo. U jednoj prodavnici sam kupio meso, neću da naimenujem koje. I slučajno mi je on stavio svinjetinu umjesto teletine. Da. I ja imam onaj air, onaj fry, onaj kao... Dobro. I ubacim ja tu, pustim i ja sad, brate, sedim i nešto smrdi. Šta je mi ovo, neka crkotina matori. Odim do klonje da vidim da nije ono kanalizacija. Vidim, nije, brate, ono smrdi na čarape, nije u WC-u. Vratim se, brate, ono meso. Joj. To je svinja. Svinja. Brate, šta je ono, nisam više kupio u toj prodavnici nikome. No, mora da se pazi, da, mislim, nemamo svi vremena sada da idemo po pijacama, da kupujemo, da tražimo sve meni to. Meni pijaca preko puta zgrade, hvala Bogu. Pa, kako kome, ali hoću ti kažem, opet kad živiš u gradu ovakvom, ono, gde izađeš pa imaš zagađenje, pa imaš vodu koja nije ispravna, pa ovo, pa ono, ono, teško je ostati zdrav, ono, totalno, da kažeš 100%, osim ako se negdje ne preseliš na neko selo ili da kažeš imam svoju proizvodnju, svoju baštu, svoju stoku, to je već druga dimenzija. Ali, opet, to mi je želja, brate, da imam. Kada pričamo, na primjer, o ishrani, meni je najteže u cijelom tom procesu, ok, znam šta otprilike trebam da jedem, šta treba da izbacim, ali kad mi kažu 150 grama proteina. Pa šta ću, druže, da merim ili da okrećem one kesice da vidim? Ne mogu. Pogrešno je to isto. Ne mogu stvarno to da radim. Ti ne možeš nikome da odrediš tačan unos proteina i tačan unos kalorija. Ja, recimo, nikad u životu to nisam, nemam one kuće, vage ne koristim, ono, stoje mi, ali koristi žena kad pravi neki kolač ili nešto. Ali ne meri se hranom. U principu ti moraš, ako se hraniš zdravo, možeš da pojedeš i ako ti taj dan odgovara 800 grama mesa, nećeš se goditi od toga. Gojiš se od neaktivnosti, znači kad ne trošiš kalorije i kad jedeš lošu hranu. I to je to, cijela filozofija. Da li je bitnije šta jedeš ili kad jedeš? Ili jedno i drugo? Jedno i drugo. Odnosno, kad jedeš i nije bitno, izvini, malo si me sad gunio. Kad jedeš, možda jedeš i 12 noći kad ti se jede. Opet, zavisi šta jedeš i kakav si taj dan imao, šta si radio taj dan, da li si trenirao, da li nisi trenirao, da li planiraš da treniraš sutradan, znači sve ima svoje. Mora da se vodi računa samo prosto, da se trenira redovno, da se unose proteini u većoj mogućoj količini, zato što, evo sad ću to objasniti, možda ovo niko nije pričao. Tebi je najveći sagorevač masnoća u telu mišići. Dobro, a da bi dobio mišić, mora da uneseš određenu količinu proteina. Znači, ako ti unosiš ti konkretno 50 grama proteina i treniraš sa profesionalnim trenerom u teretani, imaš svu moguću suplementaciju ovoga sveta. Ako unosiš 50 grama proteina, ti nećeš napredovati. Nikako.
Nema, ne postoji opcija za to. Znači, sve ako ti je loš trening, na primjer, treniraš sam i nisi siguran kako treniraš, a ako unosiš veliku količinu proteina, znači govorim plus 200 grama dnevno, svaki dan unosiš 200 grama proteina, ti ćeš sigurno napredovati. Bez obzira što ne aktiviraš možda mišići na način koji bi trebalo da aktiviraš u teretani. Večita dilema ili diskusija, ajmo reći za amatera, ja nisam profi u celoj toj priči, treniram ceo život, ali nisam, ono, nisam profi. Je bila ono biljni protein ili životinjski. Da li biljni možda nadomesti životinjski protein ili ne može? Ne može, nažalost. Zato što u životinskim, u proteinima životinskog porekla imaš aminokiseline. Kiseline. I to je jako važno za izgradnje mišićne mase. Ali nije isključeno da ne treba da se koristi ni biljni proteini. Zato što neko moje mišljenje, ne mora svako da se s tim slaže, je da treba ipak napraviti neku pauzu i sa mesom. Znači, to može da radiš jednom u tri meseca, nekoliko dana budeš malo na tim biljnim proteinima. To može da unosiš, ne znam, pasulj, grašak, sočiva, svašta nešto. Imaš i bademe, dosta toga ima. A na primjer, da li ima istine? Ja isto kao Filip, apsolutno nisam profi i najmanje se razumem u ishranu, ali sam čitala nešto i piše da na osnovu krvne grupe isto šta se jede, šta je najbolje za tvoju krvnu grupu, koja je vrsta mesa, na primjer za neku možda samo riba, da li ima to uticaj ili to je samo nešto? Pa postoje stvari koje ti generalno smetaju u ishrani, ali interesantno je da u ovom našem sportu ti nemaš izbor namirnica od možda 20 u sve ukupno. Znači ti odmah možeš da znaš u startu da li ti nešto smeta, da li ti smetaju ovsene pahuljice, da li ti smetaju jaja. Već posle 5 dana ti kad vidiš da ti smeta, da te boli stomak, da se to lepo ne vari, ti ih prosto izbaciš i zameniš za ovsene. Ili obrnuto. I to je jednostavno tako. Mi nemamo izbor hrane koji je toliko raznovrstan i držimo se ono, prostih stvari. Ono, to je pirinač, krompir, piletina, crvena mesa, večera su opet, kažem, jako je to tanko sve. Može da se čak večera ponovi sa ručkom. To je totalno nama nebitno. Mi samo gledamo da istrajemo u tome i koliko toliko da hranu koju spremamo to da nam bude ukusna, da možemo da jedemo. Meni, na primjer, smeta ono obično testo, obična pasta, ali integral mi ne smeta. Eto. Znači, kad pojedem običnu pastu, brate, ne mogu da dišem, jer nije mi dobro. Da. Integralno, pirinač, pastu, mogu pojedem kako hoćeš. Pa da, eto, više samo možeš da provališ kroz nekoliko dana, kad se hraniš malo raznovrsno, znaš, možeš da sam vidiš šta ti smeta, šta ti ne smeta. Ajde nam nabroj, na primjer, eto, po tebi, tri najbolje izvora proteina i tri najbolje izvora hidrata i tri najbolje izvora masti. Što svako može da priušti ili što ti koristiš? Pa dobro, može. Ovako, tri najbolje izvora proteina mogu da budu jaja, odnosno galance. Bilo koje može crveno meso ili riba, eto, na primjer. Crveno meso ima više kalorija od belog mesa, to je zanimljivo, na primjer. Ko hoće da ima više snage u džimu, da nešto... To je teljetina. Primjer. Oni nek se drže crvenog mesa više, zato što u crvenom mesu imaš više masnoće. Ugljeni hidrati, ne treba praviti razliku između brown i belog pirinča. Razlika je samo što se brown pirinač duže kuva. Znači, u našem... Brate, tri put duže se kuva. Nema potrebe za tim. Ljudi misle da on ima nešto manje kalorija, zapravo to su sve neke finese, totalno nebitno. Znači, može biti top tri pirinač, batat, to je onaj sweet potato. Batat, lepo. Kida. Da, može biti krompir isto. Znači, kuvani krompir je dosta dobar isto. Ne falimo ništa. Masti omega-3 može da bude, eto da kažemo, riba, losos i neko koštunjava može biti... Orašnoste. Uvek volim da pomešam badem, kikirike, lešnike, orasa, da bude malo razvrsnije. Ljudi... Moram samo da se ubacim, izvini. Ajde, može. A za mene što ne volim ništa riblje. Ne voliš da jedeš ribu? Ništa. Nema potrebe da jedeš, imaš zamenu. Ćuretina, piletina, šta god. Nema potrebe. Ko me ne prija, ne treba da jedeš. Ne treba se čovjeku da se posjeti. A gde još ima omega-3 osim u ribi? Zato sam mi pitao. Omega-3 u ribi, najviše. Pa imaš u koštunjevim tim, bademi, lešnici, orasi, maslinovo ulje. Okay. Ali maslinovo ulje ne treba pržiti, znači njega koristiš za salate kao dressing, malo pospeši. Znači, ja pržim na svinjskoj masti, to... Bolje nego na maslinovom. Da. Ali ako kažeš da koristiš na air fryer, još bolje. Tu nemaš apsolutno ništa. Da, ali ne mislim, ja mogu jaja u taj air fryer, nego... vidio sam da ljudi, brate, prže na kokosovom ulju, ali slanu hranu. Može i to. Probao sam, brate, nešto mi je... Može i to. Gorko mi je nekako. Da. Dosta ljudi se opterećuje oko toga kako će, na čemu će da prži, znaš. I onda, na primjer, naprave toliko zdrav obrok i onda za večeru pojedu, ne znam, znaš, pojedu gricko, čips, ne znam. I šta si onda uradio? Ništa. To je, da, mi pričamo samo sad, ovo što si mi sad pitao, to je jako bitno za ljudi koji se takmiče, znaš, iskreno pričamo. Znači, ko baš vodi računa o kalorijama i o tome kako će ta hrana biti spremna. Da li cheat day mogu da koriste amateri ili je to više za...
profi, ljude koji su u treningu. Ljude kao što si ti, na primjer, ti si rekao ako, ne znam, uveče pojedeš to, pokvario si priču, ako si, ako nisi u formi. Mm-hmm. Sad me zanima, ako neko nije u formi, kao čuje cheat day, sad da. Trenira 5 dana i onda se šesti dan ubije u meku i popije 5 piva. Je li on se vratio na nulu ili je Svi će ti dati različit savjet. Sada dođe nutricionista ovdje, on će potpuno drugu priču ispričati. Ako dođe trener koji se bavi istim poslom kao ja, on će ti reći isto svoje neko mišljenje. Ali ja radim prema nekom svom sistemu, postoji cheat day i cheat meal. Dobro. Mm-hmm. Cheat day znaš, radiš cijel dan, jedeš šta god hoćeš, mm-hmm. apsolutno pogrešno. Cheat meal je dobra priča za ljude koji već imaju iskustvo i koji znaju kako treba da se hrane. I koji hoće sebi da daje odušak jednom u 3-4-5 dana, kako kome odgovara. Ali to sve treba da se isprati. Ako ti pojedeš na svaka 3 dana veliku picu ili ne znam, veliki sladoled ili ne znam šta, i ako ti se kvari forma, ne treba to da radiš. Da. Moje mišljenje. Ako je nekome stalo od izgleda. Opet, ali da, izvini što te prekinem, ali dati čovjeku koji je tek počeo da vežba, posle mjesec i po dva, i kao imaš sad cheat day, mislim, gdje smo mi tu, nismo ništa, nema pojenta nikako. Po mojom mišljenju. Kad se radi ovaj, bože smo odzakristao, aerobni deo, aerobni deo. Ili ti trčanje, brzo okay, spodanje, okay. bajs, šta god. Ajde vama da isto razbijemo neki mit. Volim da pričamo o tome. Trčanje u bodybuildingu nema nikakav smisao. A bodybuilding nije samo kao da izgledaš mišićeva. Ako sad kažem, ljudi malo širu sliku vide. Bodybuilding je lepota tela. Znači, izgradnja mišića i svega. Da. Bilo da je muško ili žensko. Znači, trčanjem ćeš da gubiš mišićnu masu u većini slučajeva. Znači, kada puls pređe 120, izlaziš iz kardio zone. Troši se mišići. Opet kažem, nećeš ti izgubiti mišićnu masu ako potrčiš 10-15 minuta. Ali ako trčiš napolju ili na traci pola sata i duže, budi siguran da ono što si gradio mjesecima ili godinama, da ćeš polako gubiti. Čovječ. Da, ako je u pitanju žensko zadnjica, izgubit će zadnjicu. Ako je muškarac radio grudi, biceps, ne znam, noge, sigurno neće gledati isto kao kad nije trčao i kao kad je trčao. A kako se onda aktivira potrošnja masti? To je glikogenski rezerv? Bravo, sad ću ti reći, tako što ideš u teretanu i treniraš. Aha. I mora da znaš kako treniraš, kakav ti je split program. Split program znači šta radiš ponedjeljkom, sredom i petkom i šta radiš onaj tamo ponedjeljak, sreda i petak. Znači ti mora da imaš apsolutno plan kako ćeš da trošiš kalorije. Ne možeš da trošiš po nekom šablonu, kao što radim ja ili kao što radi ne znam ko. Ti mora da imaš šablon koji tebi odgovara. Iskusan trener to može da prepozna. Neko ko dugo radi ovaj posao. Šta tebi prija i šta bi ti trebao da radiš da bi bio konkretno u tom slučaju tebi fali možda, ajde, ja ću reći ovako slobodno, 6-7 kg fali i to je to, ništa više. I to se dobije sigurno kroz godinu i pol dana, ako pričamo o kvalitetu. Znači ti mora da znaš, ja tebi sad ne bi ubacio kardio, na primjer, zato što kardio je dobra stvar za srce, za zdravlje. Ali u tvom slučaju, kada gradiš mišiće, kad hoće da postaneš malo veći i mišićaviji, ti trebaš da što manje trošiš kalorija, što manje da radiš fizičke teške poslove, što manje da trčiš, što manje da juriš za nekim stvarima tamo vama. Znači, više da si kući, da jedeš i da odmaraš, da uzimaš suplemente za oporavak i da treniraš što jače. A čekaj, ono kao trčanje na prazan stomak ujutru, kao troši se mast? Ne, sve se živo troši. Troši se, naravno, izbacuješ i vodu, izgubiš i mišiće, sve živo. Telo je jedna ozbiljna mašina. Tako je. Mašina. I ne možeš da prevariš. Znači, ne možeš ti nikako na foru da radiš nešto što ne treba i da budeš zadovoljan sobom. To je nemoguće. A šta misliš sad o ovome mozak mi stao bre ovaj... Još nismo došli do toga da sam u tvom mozgu. U autofagiji. Trudim se, ali ne ide. Pa ne znam da li se sjećaš. Mislim, nećemo vezano samo za bodybuilding, nego dobro. Ako... Šira slika malo. Da. Aj za fitness, recimo. Za dobro, fitness. Dobro. Ti mora da razumeš da je naš posao takav da mi moramo od svega pomalo da znamo. Mi kada radimo teretane, mi prvenstveno moramo da znamo kako se koja vežba radi pravilno. Pa onda tu ide ishrana, pa onda kad zagrebeš malo šire, ide suplementacija i sve ostalo, znaš. I onda mi, da bi unapredili naše znanje, mi moramo da upijamo sve što je ono sveže na vestima, kada je, na primjer, nešto ubaca neki novi suplement pa za koji nismo čuli, pa mi to istražujemo. Mora se tako da imamo mnogo informacija i konkretno autofagije ne znam baš previše, ali ono što sam čuo od poznanih izvora je da je to dobro za ljude koji su bolesni. Znači, mlad, zdrav čovjek ne treba to da radi. Mm-hmm. I kada sam ja to čuo od čovjeka kome ja vjerujem, koga pratim 20 godina, ja više ništa dalje nisam to istražen po tom pitanju. Znači, bukvalno, kao kad neko čuje mene i vidi kako radim ja neku vežbu, on ne želi više nikoga ništa da pita, jer vjeruje meni. Evo, kad smo kod vežbe, možemo da vidimo kako možemo ti da, radiš bravo, neke. Sad se teoš. Može. Ovo radiš, sad ćemo reći, čekaj, samo režija da... Evo, puštam. A, tu je, bravo, izvinjujem se. Ovo su... ovo sam snimio neke osnovne vežbe kako se izvode pravilno. Ovo su bili zgiboji. Da. Ja inače... sam je prethodno, nakon...
To je snimano pre mjesec dana na Tajlandu. Kao skinuo sam majicu, jer nije bilo stvarno ljudi, ni na četak. Dobro, pa bolje ovako, zašto se vidi koji mišić će raditi. Da, da, da. Da. E sad, koja je razlika kad se radi, čekaj sad da vratim. Vidite, kako ne mogu da vratim, bre? Ne znam. Gdje je ono, bre? Nema ono dole. Probaj da klikneš, možda pomoš da premotaš. Ne možeš, nema veze. Šta ste da me pitaš? Čekaj, bre, što je ovo druž... Nema, bre. Veslan je ovo. Dobro, to je neutralni hvat. Dobro. Ovo ti je nadhvat, neutralni. Zapravo ima neki ugao. Ne vidim kako mi stoji dlan, ali ja bih rekao da je to nadhvat. Fićo... Koja razlika radiš sa dvije ruke i sa jednom istu veru? Ne, ima razlike. Ima razlike, naravno. Ti više možeš da povučeš sa dvije ruke. Logično je tako, ali ti možeš bolje da aktiviraš mišić kada radiš jednoručno. A što tiče hvatova tih, da li će da radiš nešto ovako, kada veslaš ili ovako ili neutralno, zamisli sliku leđa i svaki put kada promeniš hvat, ti pogađaš drugačije mišićne vlakna, pod drugim uglom. I ne treba raditi stalno isti trening. To veže i za žene kad rade noge, na primjer, zadnje. Čekaj, to se svaki nedelje menja ili na mjesečnom nivou? Ja radim tako. Svaki nedelje menjam? Svaki nedelje radim tako, da. Svaki nedelje menjam, šokiram svoje mišiće jednim novim, da li je to tempo izvođenja vežbi, da li su to odabir vežbi, da li je to težina. Svaki put radim nešto drugačije i svaki put izgledam, ja bih rekao, bolje. Mislim, sad imam 37 godina, izgledam bolje nego pre 7-8 godina. Što sam napravio u tom smislu, znaš. Koje je ovo nauka. E, ali evo, stigli smo do teme koju onako mogu da izolujem da bude onako zasebno, to su noge. Dobro. Nešto što muškarci onako... Zaborave. Vole da izbjegavaju. Mislim, izbjegavaju. Jeste, zato što je jako teško napraviti butinu, znaš. Da. Najveći mišić na telu. Imam... Ajmo jedno pitanje onako za zagrevanje. Dobro. Da li treba dan ili večer pred trening nogu da se nakljukaš hidratima više nego inače? Pred ostali trening ili ne? Pa jedeš koliko možeš. Poželjno je da, opet kažem, zavisi ko na čemu radi šta. Ako neko radi masu, on će jesti svaki dan isto što više može hidrata, tako. I proteina. Gledaj, izvini sad, kad sam bio klijent, kad sam počinjao ono teretanu, znam da su se ono neki likovi po teretani, uf, sutra noge, sad ću kao da otkinem hidrate. Da. Znaš, i meni je to ostalo onako, znaš, nikad to nisam nešto, Pa dobro, vidi, tako, ali ostalo mi to kao noge, brate, sad ću da se... Dosta je to kompleksno, da ti sad pričam o detaljima, ne bih, zato što je to jako široka tema, ali oko ukratko koliko mogu da ti kažem. Ja sad ću mi da pustimo, ček vidimo kako radiš. Slobodno, da. Ovo je prednji čučnik sa slobodnim tegom ovdje. Koliko je bitno, okej, znam... Evo, vidiš ti sad, ovo je jako mala težina naspram moje građe, znači... Dobro. Ali kada obratiš pažnju na tehniku, onda ti je jasno na koji način izvodim ovu vežbu. Da. I meni ne znači ništa ako mi neko kaže u teretani, vidi, ja radim noge 180 čučanj, ne mogu da napravim butine. E, bravo. Meni to ne znači ništa. Meni znači na koji način ti radiš tu vežbu, pod kojim tempom i kako ti je frekvencija treninga, šta ide posle toga. Tako da nikada se nisam vodio težinama, jer meni je težina samo alat kojim gradim telo. Znači nije mi to bitan faktor da li ću da gurnem, ne znam, 200 ili 50 ili 100. Ja ću uraditi onoliko koliko moje telo dozvoljava da odradim pravilno, maksimalno. Koliko optimalno traje jedan tvoj trening? Za noge mi traje oko 2 sata, što je jako velik mišić. Ali ako radiš male grupe mišića, ramena, ruke, mogu da traje po 45 minuta. Znači 2 sata. Žene koje rade noge, na primjer ako imaju akcenat na zadnjicu, uvek savjetujem oko sat vremena, sat i po plafon. Isto mogu da se pretreniraju vrlo lako, misleći da ako rade više da će napraviti bolje. Da li mogu ljudi da uđu u katabolizam ako treniraju previše? Naravno, oni koji se ne hrane pravilno, koji nemaju dobru suplementaciju. Kako da ne? Teo sam isto ovo te pitam, pa si ti ubacio sam tu rečenicu vezano za kilaž. Da li je tačno ono kao radim s manjom, više ponavljanja s manjom kilažom, bit ću izdefinisaniji, radim manje ponavljanja s većom kilažom, bit ću kao nagrovaniji? Ne, to je isto ono, razbijena mi to damo, ali... Zašto to stalno komentariš pred detaljama, zato te pitan? Da, ti možeš ako radiš, opet ja gledam sve da pričam sad da neko radi pravilno, da ću za primjer čovjeka koji pravilno diže tegove, znači pravilnu formu pokreta ima. Ako neko radi manji broj ponavljanja, velike težine, dobit će na snazi, je li tako? On mora da napreduje u nekoj snazi. Primjera, ako radi bench sa 90, on će za 6 mjeseci imati 130. Ali izgled tela neće imati takav ako bi radio 8 plus ponavljanja ili 10 plus ponavljanja, kontrolisano i veći broj, opet kažem, serije i ponavljanja. To je taj volumen koji mi kaže. Koliko znači ono da radiš brzo, sporo,
brzo podigneš pa sporo... Dobro. Koje su tu razlike? Postoje razlike? Postoje, da. To obično radi iskusni vežbači. Ja kad vidim neko mlado da uđe pa eksperimentiše s tako nekim stvarima, on prvo treba da prođe bazu, da nauči, da trenira, pa onda da proba tako nešto. To su ekscentrična ponavljanja. Kad radiš negative 3-4 sekunde sporo, pa onda imaš... onda imaš i stvari gdje zadržavaš pokret. Vreme pod tenzijom, na primjer, ako radiš biceps pa zadržiš i onda brojiš do 3 i onda polako spuštaš. To je isto jako teško. Mislim, treba uzeti obzir da je baza svega toga što mi sad pričamo i uvijek ću to potencirati, to pravilno izvođenje vežbi i tehnika. Jer svi beže od toga, Fićo. Zato što su teretane pune momaka koji koriste sve i svašta i željni su dokazivanja. Od malih nogu. Tako su vremena. I željni su da se istaknu na društvenim mrežama, da su jaki, da su ovakvi, onakvi. Ali sve to je jako kratko daha, znaš. To sam sve primetio. Sve manje ljudi koji imaju staž, da kažeš ovaj dolazi 5 godina, ovaj 10, ovaj se, znaš ono, sve to traje par meseci, godinu dana i odu svi. Zato što ne može svako držati takav život, znaš. Da na osnovu radi s težinama nepravilno i to sve, nema nikakav smisao. Ne vidiš sebe da napreduješ, da mi razumeš što ti kod jaša. Ti radiš nešto godinu dana, dižeš velike težine, isti si sve vreme, znaš. I ljudi odustanu. Da. Ali mi nećemo odustati. Mi nećemo odustati jer moramo da ispoštujemo proceduru i da odemo na reklame. Sam foto finiš današnje emisije, još malo do kraja. Filip se raspričao sa našim dragim gostom, razmenili su sve potrebne informacije. Ja sam sad ovdje malo više u ulozi da čujem, da naučim, jer nije mi toliko bliska tema. Kafe zale. Ne znaš o čemu smo pričali s njim. Čula sam. Po kafe zale. Pa zato i kažem, nije mi toliko bliska tema. Jedno mi si pogledala, nijem klip nikad. Jesam, ali... Moram uzeti ENG da ide tamo sa mnom, brate. Da vidiš šta je život, brate. Da misli to, stvarno. E, znaš da mi on drža treninge, mislim, gledaj, neću pričamo o tome, zašto, znaš, mislim da ljudi ne znaju o čemu pričamo i onda neće imati pojma o čemu se radi. Dobra. Ali oni su bili kod njega, on mi vodio trening, mislim, to je plakanje bilo. Luftirali smo teretanu 3 dana, znaš. Bajke. To ozbiljno ti kažem, ušlo je sve spradi, ušao u svaku spravu, u onu kožu, sve je to bilo luftiranje, znaš koje. Katastrofa. Ok, neću više o tome. Šta sam teo da te pitujem? Danas mozak nešto slabo se pali. Voda. Dobro. Koliko je bitna voda generalno u fitnessu? Jer se treba, ono neki kažu, treba 5 litra, neko 2 litre. Ništa što na silu, ne treba ništa na silu raditi. Koliko ti traži organizam, toliko piješ. U letnjem periodu uzimaš više vode i to je to logično. Znači, opet... Znači, to nema na svakom odmoranju? Ne, kao moraš 3 litra vode i to. Ako uzimaš, recimo, kreatin, monohidrat, to je bilo ono kao pre... Ko je najbolji kreatin? Monohidrat? Monohidrat, da. Mislim, sad imaš ti generacije tih kreatina koje hoćeš. Bio je Creal Kalin, bio je Kregatin koji se reklamira. Sve to dobro, iskreno. Da. Svi ti završavaju posao. Je li tačno da je kreatin najbolji suplement? Jeste. Jeste, verovo. Šta je osnovni suplement? Evo, ja koja, na primjer, treniram... Pokušam da treniram, da imam ishranu kako treba. Šta meni je potrebno za nekog početnika? Dobro, misliš samo na estetiku, na izgled je bitan, tako? Protein, whey protein, da. To je dodatak ishrani, to je nešto što može da pije i dete od 7 godina, možda pije i čovjek od 70. Znači, totalno dodatak ishrani koji je bezbedan 200%. Bezbedan 100%? Apsolutno. Nema ono kao previše proteina, bubrezi, nešto? Pa sve što se nalazi u shopovima kod nas, sve je to testirano. Tako da, prošlo je kontrole rigorozne 100%. Ja nisam čuo nekoga za 20 godina da je od toga, ne znam, nešto, ima neki nuspojav. Da mu se nešto desilo? Ništa, ne. Ako piješ, recimo, lupom sa 200 grama na prazan stomak, ako umutiš, naravno ćeš imati problema sa stomakom. Ako jediš 200 grama kavijara, neće ti biti dobro. Upravo to. Znači, samo dozirano piješ, možda uzimaš čak i protein i 5 puta dnevno ako hoćeš, po 30 grama sa vodom. Nećeš imati problema. Znači, to je 150 grama onda proteina. Tako, onda si... Kako se protein beše meri kilaža pa puta 3 ili 2? Vidi, ne, puta 3 su profesionalci koji stavljaju. Ovdje sad ima tematika. Da. Znači, da bi napredovo, moraš duplo više proteina nego što imaš. Od 2 do 2,5 puta više, odnosno na
telesnu težinu. Znači, ako imaš 70 kg, to da prevedemo, trebaš da odneseš 150 grama. Maksimum 210, da kažemo, da. Maksimum 210? Pa, otprilike, da. Ali ja kažem, ne vodiš se nikad brojkom, jedeš odokativno koliko ti prija. Jer ne može neko ko počinje, na primjer, ti sa kreću teretanu, ja ti kažem, treba ti 2 grama proteina. I ti, ako si jela jednodnevno, ti ne možeš donesi tu količinu hrane, znaš. Da, trenutno mi je, znaš onaj mim, ona jednačina iznade, da. Trenutno mi je to u glavi. Ovako mi igra sve, ništa mi više. E, pustite još jedan clip, evo, Srđan kako trenira, ovo je u pitanju troglavi mišić nadlaka ili ti triceps. Halo? Pa ti nisi pustio. Pa čekaj da ga ubacujem u splitaru, brad. Evo, ovo je... Triceps. Jest. Opet naglašavam, ovo je sve drugačije pod ovakvim svetlom. Kada je dobro svetlo, ja to iskoristim i snimim. Ali kad nije, ne slikam se, ne snimam se. Kako ti rane ljubite, brad. Dobro. E, gle, ja sam počeo da primenjujem jednu stvar od, evo je pre neko, pre 3-4 meseca. Pitanje je ono, ladan tuš. Dobro. Brate, ja ne znam kako ljudi, mene to preporodilo, brate. Ali ujutru, znači ne ono posle treninga, nego kad ustanem, ono, papam, operem kljove, da. Po tuš, tebra, kao da sam popio 20 kafa, kao, ne mogu, kao da sam srećan. Pa logično je, zato što ti hladnim tušem drugačije stimulišeš krvotok da radi, znaš. Prosto ti se telo probudi i osjećaš se bolje. A čak sam čuo da je i hladna voda, odnosno ekstremno hladna voda, tipa govorim sad opet o nekih 7-8 stepeni, to je malo hladnija voda, dobro i za kožu, i za hidrataciju kože. Tako da možeš da imaš od toga samo benefit. Ako radiš sve postepeno, opet kažem, ako neko planira tako nešto da radi, mora da vodi računa kako počinje isto. Da li je tačno ako se tuširaš hladnom vodom posle treninga da ne možeš da napreduješ? Pa nije baš. A? Nije baš tako. To sam isto čuo, ne znam. Nije to baš tako. Kao, brže se oporavljaju vlakna i mišić ne stigne da poraste. Ne može tuš da bude toliko destruktivan kao neke druge stvari, znaš, teško. Čovječe, koliko mitova ovde se... Ima dosta, da? Baš dosta. Brate, kakva grčka mitologija, vatre, fitness mitologija, dođe ljubite, brat, samo na debatu. Ovaj, šta se teo sad, o Bože. Kaži mi danas mozak. Znači, ubiti je... Možemo da kažem da je najbitnija ishrana. Ili ne može? Pa... Šta je biti iskren ili trening? Jer može to da se... Ne može da se podali, znaš. Bitne su ti obe stvari, ali ako bih mogao da kažem, slobodno možda 70% trening čak. 30%. 70% trening? Da, 30% iskreno, da. Zato što sam svedok ljudi koji se loše hrane, a izgledaju fantastično, znaš. Mislim, evo ja ću ti biti primjer, mislim, glupo što to pričam, nije ošte pošteno prema drugim ljudima, ja sam u ovom 20 godina. I hranim se, kažem, 70% se hranim zdravo, ovo sve ostalo, kažem ti, svaki drugi dan pojedem pljeskavicu, picu, jer treniram 20 godina, znaš. I telo mi to dozvoljava, još uvek. Da li je tačno da se nisi napio, ja čuo sam 2000, pa možda pet, četvrte. Četvrte? Četvrte, jeste u Italiji, ne skurzi. Tebe u stvari najteže izbaciti... Pa mogu li da izbacim njegov, kažete, sad sam... Tekuću sreću. Mogu, kažete, ja ne znam ni što pijem, ja niti volim muku s alkohola, niti treba alkohol da bi se zemljala. Da bi li ovo lud, tačno. Mene kao to ponese atmosfera, neka kao ooo, i jedan. Da. A puci sa mene, ne biti... Kako si, eto, 2004. 20 godina nisi se napio? Pa da, nisam se napio, ali probam pivo neki put, ono, opustim se ja, popijem jednu čašu piva, ali ne... Ja, tu radim taj na čašu. Da, ne mogu da vozim pivo, nema šanse, sve mi se vrti, nema... Zavisi ovi iz kafe Zara da mogu da koji. Iskreno, kad bih popio dve sad, one, dva jelena, ne bih mogao da se vratim kući, nema šanse. Pa da. Da. Pa nije moj organizam navikao na to, znaš, 100%. Šokije. I još to kao kad mi zapale cigaru, ono me glava bola, znaš, isto ti je to isto pivo, mislim, manje više, sve što ti je strano, tebi utiče na tebe jako dosta. Šta reći? Imamo još 2-3 minuta do kraja, ajde evo ljudima da kažeš kako da te kontaktiraju, da li preko Instagrama samo ili imaš neki sajt ili... Mislim, evo ovde režija nek ubaci u split screen, to je profil. Nemam web sajt, najviše koristim Instagram. Znači srđan.dmitrović. Da. Tu mogu da ti pišu. Ja sam svakome, Filipe, odgovorio ko je postavio konkretno pitanje. A to znači, konkretno pitanje znači, na primjer, šta da uzmem lupom za spavanje, ja ću mu govoriti, koji su suplementi. Ali da ja ulazim u neku materiju, u smislu kao je sad ja sutra treba da radim grudi, šta bi ja trebao da radim. Znači, ja ne mogu tim ljudima da pomognem, ali svako ko hoće da bilo šta pita konkretno, može da mi se obrati ovdje, ja ću uvek odgovoriti. Radiš i iskreno i treninga, tako? Sve, da. Online isto, znači da znaju ljudi koji ne žive ovdje, mogu i online. Mogu, da. Radim online veoma specifično, znači nemam nikakav šablon. Radim s ljudima jedan na jedan, u smislu da vodim računa o svakom treningu, šta su radili, dobijaju
instrukcije prema njihovim potrebama koje ja pratim, znači svaki dan. Nema nikakvog šablona. I zbog toga ne mogu da radim sa puno ljudi. Zato što kada imaš 10 ljudi s kojima tako radiš, trebaš da im se posvetiš na... To si fitness IT-evac. Meni to tako deluje, brate. Ali više volim da radim jedan na jedan, znaš, uživo. Više volim taj kontakt. Takav sam po prirodi. Znači, ja ne vidim sebe za koju godinu da sedim u kafiću i kako satima pišem nekome program. To mi je više dodatan posao, ali više volim da radim s ljudima, da ih upoznam, da vidim kako oni to rade, razumeš, da popričam s njima. Koliko dnevno ti onda ljudi možeš da odradiš, mislim, što se tiče treninga? Sad ću ti reći, to sam počeo da praktikujem ove godine na nagovor prijatelja. Radim trening isključivo 2:1, da bi imao vremena za sebe i da bi mogao da putujem i da bi mogao da živim život. Jer ovo što sam radio poslednjih 9 godina, ja sam radio 10 sati dnevno skoro. Od 6 ujutru do 12 popodne, onda od 4 do 9 uveče. I to nije imao nikako, mislim, ti zaradiš novac i sve, ali džaba takav život ako ti nemaš vremena za sebe. Da ga potrošiš. Pa da, sad neki zarađuje manje, neki zarađuje isto, totalno nebitno. Hoću da živim život i da, što kažeš, volim da putujem, volim da fotkam. Džaba sve to ako ti si non-stop u teretani. Svaka ti čast. Ne znam šta da kažem, evo tamo smo zatvorili emisiju i sa ovom tom tvojom rečenicom, tako da čuli ste, može sve kad se hoće. Živite život. Da. Bitan je balans. Živite, radite, opustite se, ali napravite neki balans. Čuli ste šta je Srđan pričao, tako da nadamo se da ćeš opet biti naš gost. Biće mi drago. Da ćeš... Da dođem sa nekom ovom tetovažu. A? Da dođem sa nekom ovom tetovažu. Opo, može. Evo, Filip neku da odredi. Imaš jednu ko ja. E, gledalci, to je bilo to. Šta da vam kažem, sutra je... Petak. Dan za metak, četvrtak je prošao, bezlični četvrtak, ali mi smo ga nekako ulepšali, barem što se nas tiče, tako da ljubimo vas u potiljak. Hristos vas sva istina. Vidimo se sutra. Bravo.